smo istom kadar, ne mora kadar se ne zna. Ne mora, ne mora. Pa dobro. Četvrti specijal podcasta sa Lukom i Kuzmom, četvrti dan kako pratimo svjetsko prvenstvo, dakle to je malo novitet, opično dva, možda kada ću 170, 180, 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 zato što nam je u gostima čovek, došao sam između ostalo, došao sam jedan do drugog, a i zato što je gost Stefan Marković, čovek kojeg ste imali prilike da gledate u dresu Crvene zvezde, a pričat ćemo o njegovoj izuzetno bogatoj karijeri i svemu što se dešava sada i aktuelnostima, tako da nam je mnogo drago da imamo Stefana Markovića iz više razloga, jedan zato što je fantastičan igrač, a drugi zato što nije često gostovao u emisijama i nikada u sličnim podcastima, tako da imamo i tu ekskluzivu. Dobrodošao u naš skromni studiju. Ajde samo da sačekamo prvo da vidimo da li nam je zvuk ok. Što da nije? Pa, kažu li da nije. Ko kaže? Ko? Svi kažu. Ajde, sad. Znači, moram iz početka. Ne, zvuk ne volim. Daj priča. 100%. Jel se, ajde samo nam javite da se ne čujemo, ko se ne čuje? Se ne čuje niko ili se ne čuje? Kao Stefan. Što mu Stefan radi? Jesi je dobro zvuk. Kao da si jedan mikrofon sam učuo, okej. Okay. Da. E, sad su ga ugasili. E, sad je okej. Okay. E, smo sad okej. Okay. Znači, ništa me niste čuli? Ništa te niste čuli, da. Da, Pefi radi, Pefi radi, Kuzma se loš čuje. Onda ću da ponovim. Se čujem sada? Da. Ne, ne čuje se i dalje. Evo okay, ga, radi. Sve radi. Sada kažeš dobro, šta se desilo? Znam. U svakom slučaju, ajmo ispočeti. Da, ispočeti. Udaj, idu. Četvrti specijal, četvrto izdanje počinje upravo i videli ste Pefija, čuli ste ga, sad da malo glupo da ga najavimo, a? Ne, moramo da ga najavimo da ne bude da ništa nismo izgovorili. Šta smo izgovorili? Izgovorili smo da smo zajedno u kadru, to je novina. Šta smo sve izgovorili, niste čuli. Da smo u kadru, to je novost i da je Stefan Marković, čovjek kojeg retko možete da vidite u nekim sličnim emisijama, što nam je posebno drago i što ćemo pričati o njegovoj fantastičnoj karijeri, kao i o aktuelnostima vezanim za reprezentaciju. Stefi, dobrodošao. Po drugi put. Dobro večer, bolje vas našao. Gde si, Stefi? Možemo na ti. Možemo na vi, svima. Možemo na vi. Samo je jedan bio ovaj, gost sa kojim smo bili na vi i to je bilo jedno 3 sata neprijatno, ali negdje smo se opustili drugi, treći sat. Uspeli pa onda smo i to da odradim. Da, ali... Pazi, ovde odmah ide Luka, smiri se, Luka bez nervoza, Luka će što sve u redu, ljudi, tu je Stefan Marković i zaista nam je veliko zadovoljstvo što je tu, zato što imamo i zaista ekskluzivnost, zato što znamo da ti nisi bio ovaj, često u medijima, što potpuno razumemo kakvi su na mediji, kako je sve, tako da sada, nemoj da nam zamiriš što ćemo to da kažemo, ali želimo da te maksimalno pitamo za sve, znači idemo ono od prvih košarkaških koraka do treninga za koji znamo da je bio danas, pa da nam ga skroz opišeš, ali šal na stranu, reci nam prvo, Stefi, kako si? Kako je penzija? Ako je penzija, ako su informacije dobre? Pa, ne bih da pogrešim opet, pre jedno, ima 10 dana kako sam se vratio s mora i čuo se sa Raduljom i kao, kako si? E, rekao, znaš da me ništa ne boli. 3 dana posle toga. Je krenulo, a? Leđa, zglob, da. Ja rekao, gde sam se i hvalio, se, da, gde sam se i hvalio da sam dobro, je. Tako da, promenljivo. Da. Dobro, uzimaš sa porodicom drugačiji ritam dana, drugačiji ritam svega, je tako? Pa jeste, da, sad je dosta to orijentisano ka klincima, ka familiji i stvarima koje, ajde kažemo, tate sad kuće stalno. I njima je čudno. Što je iznenađenje, da. Tate kao tu si opet, tako da, da, i iskorišćavamo sada neke druge stvari, radimo, približava se škola, tako da, eto, sad smo u tome kako da se spremimo, opremimo za 1. septembar. Pričali smo mi malo pre nego što je počelo, reci nam koliko stiš da pratiš svetsko prvenstvo i koliko ti generalno košarka sada znači u smislu da li se tu nešto značajno promenilo u viđenju? I da li trzneš, da li trzneš pri nekoj akciji? Kreneš kako ka televizoru? Pa, ne trznem, gledam i dalje, ja mislim istim očima, ali generalno košarka i sport je u moje kući uvek bilo zastupljeno. Mislim da jedan gori televizor tada, jedan neke serije, ali uglavnom, ajde kažem, 80% vremena je sport, fudbal, košarka,
razno, stvarno pratim onako dosta sportova, tako da to se nije promenilo. Sad imam više vremena pa provodim. Možda možeš i više da gledaš. Pa realno da, juče sam mislim gledao jedno 4 utakmice, tako da i na kraju sam i reprizu gledao Zelenorodska Ostrava i Tavareša. Tako da eto, to je, mislim, imam više vremena. Ovdje kod nas idemo sa teme na temu, a ti si sada započeo to da gledaš serije. Daj neku dobru seriju za naše gledalce. Seriju poslednju koju sam gledao... Mučki. Ne, gledao sam Lincoln Lawyer. To sam nešto bio... To se, nažalost, uvjetim se sad nekih serija uvijek koje se snimaju još, tako da onda moram sad da čekam. Zaboravim. Ne može, zadržite ono za izleđu sezonu. I onda bila je pauza i onda sam čekao to i sad sam pogledao, bio tu drugu sezonu izašla i ne znam šta je. Gledao sam na HBO Maxu, ima onaj Showtime Lakers. To sam gledao. Kako je? Dobro. Dobro je, zanimljivo mi, ali opet sad čekam svake nedelje. Sada nedelje dana čekam. Stefi, si gledao ti Sopranos? Nisam. Šta je ovo, ljudi? Kuzma nije gledao, ti nisi gledao. 2-1. Nisam. Ti jesi gledao Sopranos? 3-1. Manje nisi. I još u nečemu je 3-1, u nečemu drugom. Nemoj da pitamo još. Stefi, moramo da krenemo u našoj reprezentaciji zato što je ona toliko aktuelna i sve. Kako ti se čini taj prvi utisak kada si odgledao ove dve utakmice? Mi smo pričali ovde da je bio taj neki pad protiv Puerto Rika, opet smo i konstatovali da je apsolutno normalno kada se igra protiv onako divljih ekipa. Da te neko sada onako, da ti kaže, objasni nekome ko nije gledao kako su izgledali te dve utakmice Srbije. Pa prva mi se dopala je samo rezultat što smo i dobili 40, ali u odnosu na Puerto Rico nismo imali taj pad, ajde kažemo, igre i nismo, sad zavisi od šuta toliko, nego smo kroz odbranu, stvarno smo igrali 40 minuta odbranu i iste odbrane nam je dalo da možemo i komotnije da se dižu u šuteve naši šuteri, tako da ovako kad krene, ovo smo krenuli protiv Puerto Rika, ja mislim, početak nisam gledao te treće četvrtine, uvijek sam, da, ali zakačio sam ponovo ostatak utakmice kako je bilo, to je bilo, samo mi se nije dopadalo jer dešava se stvarno protiv takih ekipa, se stvarno dešavaju se padovi, ne možete da sada, i glupo je da dobijemo 40 svaku, ima kakav protivnik bio, ali više pristup i to jest igra neka u određenim segmentima mi se nije dopadala jer je palo dosta ono kao šut, ne, ja kao sad ćemo svi, nije ušla trojka, ja umjesto da kroz odbranu to da zatvorimo, da fizički odgovorimo tu neku njihovu igru, eto, na primjer, taj deo mi se nije dopadalo, nismo, čekali smo da ubacimo dve trojke, da je kao dobro, kao prekinut ćemo niz. Mesto da smo malo zakačili nekog kroz odbranu. Eto, to je što ovako rezultatski i na kraju smo opet 20 razlike dobili, ali taj deo mislim da može da nas košta u ovim kad krene pravi turnir. Tako da... Da, ovo još stvarno nije krenuo pravi turnir. Još uvijek je ovo danas što smo videli, tu je svega i svačega. Nije, na dobrom smo mestu i bili smo posle prve utakmice na dobrom putu, ali naravno dešava se ovo što se dešava. Mene zanima, pošto si uvijek imao ozbiljne defanzivne zadatke i to je nešto što te i krasilo bez obzira što si napadački imao i slobodu i sve, ali gledao sam i posmatrao kako radiš to. Da li ti se čini da ova ekipa može i da ima te ljude koji mogu, ajde da kažemo, znaš i Avramovića, znaš i Stefana Jovića, a da li ti se čini da ekipa, jer ako igramo kao tim i branimo kao tim, naravno da će i oni i njima biti lakše. Pa mislim da možemo. Pre svega stvarno pohvalio bi Avrama jer dosta znači stvarno, mislim, ja sam taj koji je pritiskao i to, i stvarno znači taj kad se od početka, kad protivnički playmaker treba da potroši dosta energije da bi preveo tu loptu, pa onda treba da organizuje pod pritiskom neku akciju, tako da dosta je teško i stvarno Avram radi fantastičan posao, par lopti ukrao i napravio prevodu i zbunio, juče mislim to sam uvetio, nije šta Portirikanac je držao ovako loptu i bacimo na prvom pasu, bio presekovan zato što je bio na liniji dodavanja i bio u igri, tako da dosta stvarno znači to jer onda postavka igre sasvim drugačija ako se igra od igrača i imaju komoditet i ne troše toliko energiju protivnički playmaker i igrači, tako da, a to se onda prenesi na ostale, mislim, ne može ako ga drugi ne pokriju vamo,
on visi, džabe, on će, visi. Da, on će da potro, opet će, onda će Avram da potroši energiju, taj play će potroši energiju, tako da... Potroši energiju, uđe u problem sa faulovima, da. A ovako si nametnuo ritam igre, iako to svi prate. A da li ti deluje da ostatak ekipe... Pa, mislim da da. Kažem, zato kažem, prvu utakmicu su stvarno ispratili, koliko god sad, ali ne analiziramo protivničke ekipe, pričam o našoj igri i kako su ostatak momaka to igralo, kako je ispratilo i to mi se dopada, jer su stvarno igrali i na 20, 30, 40 se igrao isti način odbrane, fizički jako, tako da sad to je donalo 42 razlike protiv Kineza, protiv nekog će doneti to da dobijemo, protiv kvalitetnije će da dobijemo 10 razlike, ali tako da, ali, ali doneće nešto, tako da ja verujem da će doneti, tako da ovaj stvarno ono, mora i ostali da pop da se, što kažu, zaraze s time da i oni odrade. Da, verovatno poznaješ sve igrače, ali ima neko da ga ne poznaješ, recimo Jović, Mali ili tako nešto. Da, njega sam prošle godine zakačio kad sam se vratio, mislim, ja njih znam, gledao sam ih možda i ovako u nekoj interakciji. S nekima si igrao, s nekima reprezentacije, klubovi se, pa mi inače kada Srbija igra volimo da prođemo onako kroz statistiku svih igrača, ali ajde malo da pričamo o njima. Počeo si od Alekse i zaista nekako kada gledamo njega kao da gledamo tebe, to bacanje za svaku loptu, 100% akcenat na odbrani, je li takav neki stav, je li to neki mentalitet igrača, je li to ta odluka da si potpuno posvećen defanzivi ili jednostavno treba da imaš neke fizičke predispozicije ili bilo šta, zato što imamo i, ajde da ne kažem sada u našoj ekipi, ali generalno znamo bekači koji apsolutno nisu posvećeni odbrani. Pa, evo sad kažu da jedan treba dođe u Zvezdu ovih dana. mislim da je kombinacija svega sad i da budeš dobar atleta da možeš da isprati neko stvarno nije, da. Ne može da isprati fizički, ne može da isprati neke stvari, ima možda želju, ali ne može da isprati. Opet, ali mislim da je ajde kažemo presudni element i najvažnija stvar ta volja. Jer dosta je teško, dosta je... Posebno, a? Znaš koliko... ljudi sad tu u NBA-u su, možeš da bratiš više NBA od mene, taj two-way, koji igrači igraju oba smera. Da. To je stvarno su svaka čast njima. Butler, Kleinard i ostalo. Svaka im čast. Mislim, da ti čuvaš najbolji igrači i da posle toga si čiča u drugom smeru da igraš i napad, stvarno svaka čast. Čak i Klay Thompson vremenom postao odličan defanzivac, a znamo kako mu je potrošeno. Tako da je to stvarno po meni dosta teško, jer znam koliko energije potrošiš u defanzivi i da posle toga kako zove imaš i potrošnju napadu, stvarno svaka čast. A da se vratimo na ovo, da, eto, to možda je ključna stvar pored ovih nekih fizikalija, tih nekih stvari. Ima igrača što, na primjer, što igraju glavom stvarno odbrano, ali oni znaju da se postave na pravo mesto, oni su možda spori, možda su ovakvi, ali imaju takav taj IQ, pametni su da se nađu na dobrom mestu, da pomognu kad treba, da upravo tako, da potrošiš Radonja što... Radonja je koristio fizički nije bio dominant. Meni uvek primjer Oliver Popović, zašto je bio visoki spor, nije on bio nešto brz, ali prosto on je znao u najkraćem broju koraka da se pojavi tamo gde treba, mislim, igrač naše generacije koji je bio prilično dobar defanzivac, a ne bi rekao kad ga vidiš. Da, tako da, kažem, opet kažem kombinacija, ali na kraju se uvek svodi na tu neku na želju i volju. Je li ti to utisnuto u onim početnim danima? Jer da, obično, kad si krenuo... Obično tako ljudi dožive. Ja sam imao tu neku nesreću da su me upoznali s odbranom odmah. Da, pa... Ja se vratim kao... Ja sam bio stuprtan igrač kad sam bio klijenac. Znači, ja nisam igrao odbranu, ja sam šutirao. Stvarno? Da. I sad ko je igrao te lige zna, jer trojke sam dizao ko blesav i uglavnom sam me zanimao napad. To je počelo sa profesionalnom karijerom. Mislim, kad uđete sa 16 godina, kad su me pozvali na pripreme Atlasa, mislim, šta kao, vi ćete dođete da šutirate sad 10 trojke da šutite, da sam došao na pripreme i digao 10 trojke. A ne, i odeš nego, prvog dana. Da, sveđa se Srki Jovanović se povredio i bio je Mišković i trebao im je, nisam bio planiran uopšte, i onda su me priključili prvom timu da idem s njima na pripremu i šta, moraš tako da zaradiš, da ne pogrešiš, da prevedeš loptu, daš kome treba, ko su glavni igrači. Ko su glavni igrači, tako je. To je to i da peglaš odbranu na maks. Tako da, to je tako je počelo i posle toga sećam se na pripremu, kad sam u Hemofarm prešao kod Mute, pa možda posle jedno par dana pripremu na Kopalniku,
dođe meni, dođe posle večera, dođe da popričamo i ti. Ja rekao, ajde. Ja rekao, šta sam, da li sam pogrešio nešto? Hoćeš ti da šutneš neku kao na treningu? Ja rekao, pa što? Pa kao nisi šutnu kao ni jedan put večera. Ja rekao, pa dobro, rekao, naš organizovao sam ovamo kao, pa kao šutni kao, šta ti je, kao šta si se šutira i kao zna koš i sve. Ja rekao, dobro, dobro. Ja rekao, no, to mi je bio opet, opet sam prenao to, jer, no, bio sam startni play sa 18 godina da. I sad u ekipi imate Joksimovića, Milenka Topića, sad ja, meni prosto bilo, matematika bila prosta, ja treba da prevedem, budem pametan tamo da stavim, da asistiram kome treba da asistiram i to je to, tako mislim, nije bilo teško nešto sad da se ja to prezupčim u tu neku rolu, tako da, a ono, atletski sam bio dobro stojeći, tako da ono, i volje sam imao, tako da. Da li u onoj reprezentaciji kad ste osvojili svetsko, ovaj, ti si već pokazivao da igraš u oba smera? 2007. Tako? Da, 2007. to je bilo. Da, to je bilo, imao sam peh jedan pred to prvenstvo. Možda ne, mislim, igrao bi i dalje na isti način, ali stvarno sam se tek završila se ta prva godina Hemofarma i ovaj, i Muta je bio i selektor i meni trener u Hemofarmu i sećam se, on kao, ajde, kao, koliko ćete dam slobodno, od sezone bilo naporno, ali rekao, ne, idem, rekao, samo do Beograda da promenim stvari, da uzmem, pa ću se vratiti, jer u vrsu smo trenirali. I, ovaj, i promenio sam stvari, došao sam i stvarno sam bio i sezone onako u formi, u naletu i stvarno sam taj pripremni period super igrao i napadački, i odbrame, onako i sam prenao sam to samopoznanje sa je sezone i u reprezentaciju i ja mislim poslednje utakmice 7 dana pred svetsko igram protiv univerzitetske reprezentacije i ja i Keša se povredimo, ja stane na nogu, distorzija, da, i to naš kakva mi noga bila i idi tamo 7 dana pripremo i tada je Muta pozvao Katnića iz te, to da je bila juniorska, to je tako mislim, da, od 18 jeste, pozvao je Katnića da dođe da, jer bukvalno sam, ja sam došao veče pred prvu utakmicu zbog prijavljivanja ekipa, jer ono kao mogu čunji sam mogao da obiđu i ali dobro, tako da opet nađeš način da pomogneš ekipi, to je mislim da je... Ali to je stav koji da ti nije napustio do kraja. Da, nije, da, mislim, karijera. Zato što jednostavno moraš da nađeš, u timskom sportu moraš da nađeš ulogu i mislim da sam imao dovoljno sreće i pameti da sam uvek znao da šta mogu, šta ne mogu i da tu doprinesem, tako da, eto. Stefane, ajde, kada već pominješ Mutu, ja mislim da si ti jedan od malobrnih koji može da priča o njemu kao treneru u ekipi i kao treneru koji je, da kažem, asistent u reprezentaciji. Koliko je njegova uloga tu drugačija, zato što sa strane deluje da je on u reprezentaciji neko ko je zadužen onako za atmosferu, za zezanje, dok je u ekipi potpuno drugo. Je li to drugi Muta? Pa, sad sam spomenuo uloge i radili smo sad, bili neki intervju, ja i Radulja smo zajedno snimali i mislim da je baš je lepo rekao to Radulja. Zamislite njega u tom trenutku i on, gde je bio asistenci, šta je osvajao i u prvom navratu i posle toga kao samostalni trener je radio i onda dođe u tom trenutku kad Sale formira stručni štab i njega pozove da bude to deo toga, da on nađe tu ulogu, uzove ponovo sa svojim stažom i godinama, da bude to, da preuzme tu ulogu, da u trenucima kad je svima ono pun klinac svega pritisaka, ono, da preko glave, da nađe da opusti, da ono, i zna i on svestan, pretjerivao u nekim situacijama i on, ali mislim to je u njegovoj prirodi, on je tako, ja mislim ja ga dosta dobro poznajem i ali on je tu ulogu prihvatio i svuro je to i bio neverovatno značajan. Znači vam je sigurno. Kako ne, da. mnogo. Ja sam kažem, uveče kad završimo treninge i sve to, sednemo i sad otvorim bocu vina i sad krećemo priče. Sad, ja sam većinu priča čuo i prisustvovao i ranije, ali ima neki moja koji nije i stvarno opet zanimljivo je stvarno. Ja se i sad kad bi čuo opet te neke priče, opet bi se smeo i bilo mi smešno jer jednostavno on zna da ispriča, ima taj šmek i stvarno velika faca.
potpuno drugačije od onog kako Sale deluje kao trener, koji uvek, znači, sa istom grimasom i sve, dakle, njih dvojica deluju kao dobra kombinacija. Pomenuo si ti Saleta i vidimo kako je vodio Kinu na ovom svetskom prvenstvu, gledat ćemo i sutra. Da li, kada si čuo da Sale ide u Kinu, ti je to nekako delovalo kao prirodna stvar, zato što znamo da oni ipak tamo imaju drugačiji stav prema košarci, nekako nas je to sve iznenadilo. Opet, ja sam prvi mislio, oni tamo zaista funkcionišu onako po komandi, kao vojska, to će nekako da se uklopi sa Saletom, ali čini se jednostavno da možda ukupno nemaju kvalitet za nešto više, pa ne znam ko da ih vodi. Pa da, mislim, generalno, opet se vraćamo kao kombinacija, i, mislim, i kvalitet i mentalitet dosta da dosta je bitan faktor, tako da ne može onda presadi svoj mentalitet tamo da u uglavi, može da ih malo pokrene, ali malo ne može, je to vremena, da. Da, a opet s druge strane i kvalitet, mislim, u neku ruku da, možeš donekle možeš da to da popraviš i da ono, našminkaš, što bi rekli, ali sad pitanje koliko je sad domet, naravno. Da. Svega toga. Neke stvari koje se steknu kao klinac, teško se menjaju. Sad zamisli kroz šta su oni prošli. Ne znam ko ih je trenirao. Ima mnogo tamo srpskih trenera sada. Ima, da. I verovatno će se vremenom to dešavati i menjati. Ali ako ti dobiješ formiranog igrača, jako je teško u periodu od kad je Sale preuzeo reprezentaciju da promeniš fundamente. Znaš šta je još dosta, da, kome, šta je, oni su opet, ja, evo, kad sam ja bio u taj period reprezentaciji, uvek su glavnom, ja mislim, glavnom su bili strani treneri. Sad, ja mislim da je Nelson, sino da ono, šta mu... Donnie Nelson, da. Ja mislim da je on bio u tom periodu kad smo mi igrali. Jasne. I sad imate različite škole, pa se vraćamo to na škole. Oni imaju, na primjer, jedan način treniranja, shvatanja košarke, to je, pa onda dođe, ne znam, posle ko je bio selektor, pa dođe, evo sad, Saša sa svojim nekim sistemom, opet i tim momcima, tim ljudima, ništa nije jasno, ti krećeš opet ciklus iz početka. I jako je bitno, mislim da danas se preskaču, proces se preskače. I to je, mislim, u svim sferama, onako, sebi da se preko noći brzo se promeni i da se uradi, može, da, ja mislim, barem kažem, stava da možete se da imaš sreći da te se to desi, ali ja čvrsto verujem u taj neki proces i mora se koliko pravljenja svega, sad pričamo o košarci, no, tome sam posvetio život, ali mora da prođe, ja mislim da je to Jokara lepo rekao sad kad je imao final, da je bio u finalu ovom, je rekao, da, pa mi smo bili dobri, pa je ovaj bio povređen, pa se je vratio, pa smo opet bili dobri, pa loši, pa da bi postali to šampioni, mislim da možeš da prođeš ceo taj proces i sve to, tako da jako je jako bitan na današnje vreme, niti ima strpljenje, niti bilo čega za, da, ma generalno ne samo kod njih, generalno ja mislim da je to na globalnom nivou, da više toliko nema vremena i strpljenja da mora brzo da se izdešava. Ja ti delo da tako i kod nas sa ovim instant, da kažem, instant željom da se odmah napravi rezultat. Pa, govorimo da o sude, Zvezdi da. Partizanu u smislu da, znaš, ajde idemo sad, evo to je ta sezona, idemo odjednom, a u stvari nema mnogo domaćih igrača, nema mnogo mladih igrača, barem iz pogona jednog i drugog tima. A specifično je, mislim, ja sam beogradsko dete, specifično je sad pričati, pogotovo sad kad sam osetio najzad kad igraš za svoj klub i za klub koji si od malena navio, i onda je dosta je tu pritisak, dosta nije lako igrati ni za Zvezdu ni za Partizan. Jesi se iznenadio kad si došao? U smislu, već si bio, onako da kažem, u nekim veteranskim danima i otprilike si mogao da očekuješ šta te čeka, ali da li ti ipak iznenadilo sve to što se dešava i oko Zvezde, oko Partizane, oko rivaliteta i ostalo? Očekivanja, recimo. Da, ali najviše što me iznadilo, što kao mislio sam sa svim tim iskustvom, sad sam u nekom intervjuu to rekao, ta emocija ne možeš dok ne doživiš. Nije to, misliš da ćeš da će to biti sve kako je inače, ali drugačija emocija. To totalno je neverovatno. Ne može se pripremiš, ne može se opiše, jer je stvarno drugačiji osjećaj i mislim da ne možeš spreman da uđeš u to. Jednostavno onda se
polako kad osjetiš on bukvalno kad te ono ja mislim da prvi ono kao boksu da dok prvi udarac kad te udari jedanput je onda kao kad se dobro je kao aj sad možemo da boksujemo tako da mislim da je to ja nisam nikad boksovao tako da ali verujem možda tako izgleda da verujem da po pričam mislim da to jednostavno tako je da ono, kad sam ušao prvi put ta emocija to je mislim ja sam bio iza zavese, s druge strane. I onda sad nema te zavese, sad je... Odjednom si tu. Da, sad je tu, sad je velika ta... Bio si na tribinama, nisi više. Nisi u parteru, nisi ovamo, se kriješ u plavoj loži, sad je ovamo. Tu. Da, tako da... Je bilo drugačije, Kuzma, u tvoje vreme, kada si ipak igrao u Srbiji sve vreme, ajde... Pef je dugo bio u inostranstvu i sada je možda malo drugačije. Njemu je drugačije, on je zaista preskočio nešto. Jel tebi isto taj bio moment prelaska da kažeš u šta je ovo? Da, a naročito ovo što kaže Pef je ostvariš neke dečke snove, znaš, navijaš da taj klub pa se pojavio tamo, naročito što smo imali drugačije puteve, moj put je bio još blesaviji, ja sam se ponudio da dođem za džabe. Da. Ali oni su rekli nisam talentovan pa sam otišao, je tako? Pa onda ovde 2 miliona ako ne tražiš ništa nisi uradio. Ali ovaj da, lep je osećaj, neverovatan je osećaj da pripadaš tako nečemu i naravno kad napraviš eto taj iskorak koji smo mi napravili pa osvojili titulu pošto je bilo ovaj 2 godine pauze. Međutim samo jednu digresiju jer smo pričali kad smo dolazili u kolima, a meni je to u samom prenosu bilo vidljivo. Spomenuo sam kad smo dolazili ovamo da nisi očekivao da ćeš startovati tako brzo, jer Pef je došao, nije došao na početku sezone. Novembar, tako u jednom momentu. 14. mislim novembar. I povredio se, to si me ti podsjetio, ja znam da je neko falio, Volter se povredio. U derbiju sam povredio. I onda si odjednom upao i to je jako teško posle ipak pauze koju si sigurno imao. Da, bilo je ba da. A prosto moraš. Ja mislim da sam počeo prvu utakmicu, da sam počeo protiv bile Baskonija. Tako je, sledeću utakmicu si počeo, da. No, ne mogu sebe da nosim, a ne ekipu. Tako da, da, bilo tu sam se izgoreo posle utakmice na sebe. Ono, najgore sa očekivanjem dođete da je s nekim i sve to... I ovaj nisam mogao da ono, drugo je kao spremao sam trčao sam ja radio sam mislim ali ne može da simuliraš 5 na 5 to nema nikada. Ne postoji. Tako da to je drugačije ono kad te trebalo mi vremena, ali nije mislim da nije ni bio plan. Vidim kad sam pričao posle i sa Lukmanom i posle mislim da nije im bio, ja mislim da su hteli da rade sa mnom. Tako je, pa da u nekom momentu. Da se priključeno nije bilo, mislim tada nije bilo potrebe, bio su i Johnny i Nate, međutim Nate na derbiju se oseti, to jest oseti, ja mislim da je nešto zadnju ložu ispred ostrožnosti kao da preskoči tu utakmicu. I ti ulećeš, da, ni krivi. Da, pun gas tamo zove, tako da. Nije lako. Da. Stefan, ja bih danas zaista dobar deo ovoga posvetio da pričamo malo o igračima, zato što sa nekima si dugo igrao, neki poznaješ, pa da možeš malo ljudima, našim gledalcima koji zaista ima mnogo i koji moraju da budu strpljivi sa pitanjima, da baš ne letimo skroz sa teme na temu, ali ajde da se vratimo na reprezentaciju Aleksa, koji zaista liči na tebe po tom nekom doprinosu, po toj nekoj želji, po svemu. Igra u paru, odnosno tu je sa Stefanom Jovićem. Sa Stefanom si igrao u reprezentaciji 2014. 15. 16. tako? Da. Da. Reci mi, kakav je on u tandemu, kakav je u slučionici, zato što zaista delo je da je neko ko onako dobro kontroliše stvari na svim frontovima. Pa, i neko mi delo, baš je bilo prirodno kada si ti otišao iz Himke da on dođe. Nekako to bilo smisleno rešenje za njih. Pa, mislim da smo tu slični i karakteristika igrači i u toj postavci smo, mislim, klasičan organizator igre i zato smo, mislim, dobro i išli u paru i sa Teom i ovamo uz ove bio je posle i Boca i Neda, svi smo igrali dobro jer smo ih rasterećivali u tom organizacionom smislu, jer su imali i energije za napad i da u realizaciji, dok smo mi pokrivali ovaj deo i stvarno mislim da smo dobro to nas dvojica krpili i zamenjivali se, tako da su imali jednu konstantu u organizacijnom smislu. A vratio bi se sad, a kad pričamo evo sad ove godine i ovo leto, period dok Joki nije došao, što su bili sad Akropolis. Koliko je drugačije? Da, ja, na primjer, to ne...
ne mogu ljudima da objasnim. Sad, evo, mislim, sad ako će neko da vidi, nek pogleda. Drugo je, da, super imati igrača kombo koje Aleksa, tipa Gudura koje mogu da je, i Neda što je okoristio, ali njih lišavate, znači tako. Njih od njih uzimam ono što oni dobro rade, jer onda oni moraju se bave organizacijom što nije baš tako lako. Sad treba meni back shooter i neki koji je strelac, da on treba da vodi račun, on po njemu je u krvi, njemu je normalno da on je bude realizator. E sad on treba da razmišlja kako da uključi i krilo i ovog centra i da se igra za nekoga ko je vruć i sve četiri to. Četiri čoveka mora da vidi. Da. Ali a nema on, običaj. A on po običaju ima da on da šutne, da. Da koš. I to se primetilo, mislim, koliko god utakmica posle Puerto Rico u areni bila egzibicije i sve to, ali se vidi, on je, ja mislim da Jovke lagano imao 10 plus asistencije. Jer je krenuo odmah sa tim asistencijama i vidite rešenje kako koga traži. I ovaj, to je jako, taj deo je jako bitan što je danas, ali zanemaruje se, uglavnom preskače se, sad se traži ta kombo varijanta, iz NBA je se to povuklo, ali meni je, ajde, možda branim sad svoju poziciju i to što sam, ovaj, možda nisam objektivan toliko, ali zaista mislim i zaista verujem da je jako bitna stvar imati takvog jednog organizatora, jer je lakše ostatku ekipi. I treneru je lakše, jer je on produžena ruka trenera. Pa jeste, zato što on brine, ne može trener da zove 200 time outova da crta nešto i da ovako ima tog igrača koji zna za koga da igra, koju akciju da vrti, ko je vruć da igramo za njega. Tako da, ovaj, i videlo se, mislim, vidi se u igri, tako da, ovaj, mislim da dovoljno govori o tome koliko on znači i koliko doprinosi reprezentaciji. Ja bih samo da podsjetim da i on, da i Pefi i Jović su, osim defanzivnih zadataka, odmenjivali su na presingu. Vi ste prenosili loptu da bi se odigrala neka minijatura. Nije Teo prenosio loptu. Što je bilo fenomenalno u smislu da je on rasterećen za te neke minijature. I svako imao svoju ulogu. I to je ono što je divno kad koliko sam komentarisao i koliko volim da branim poziciju Pefija, poziciju Lazića kao defanzivca, poziciju tih igrača koji nisu u poenima. Zato što da bi jedan tim funkcionisao, upravo što kažeš, mora da se zna ko šta radi. Ne može bilo ko. I sve kritike koje idu sada kako mi izgledamo kada Gudura radi, kada Gudura menja pleja, nemojmo da budemo preterano kritični, ili Marinković, ili bilo ko. Nije im to prirodna pozicija. To ljudi moraju da shvate. Meni je drago što je Pefi tu da kaže to, jer mi kad pričamo kao... Kad bi znao samo koliko je branio. Znači, kad Lazić, kad Lazu napadnu, zašto? Možeš pozdraviš, naravno. Pozdrav za Lazu. Lazo, i ja te pozdravim. Pefi, možeš sve. Ne da pozdraviš Lazu. Sad smo se nešto upisivili grupu Simke, on i ja, i je rekao, idem u podcast, kako zove. I on kao, pomeni me, rekao je. Lepo si ga pomenuo, ali ja na nekom novogodišnjem koktelu sam, ja ne znam Lazu, nismo mi baš neki drugari, ali bi sam uprišao i rekao, vjerojatno si čuo da često pričam o tebi i da branim to. On kaže, da, hvala, ja kažem, ne, samo reci da smo dalji rođaci. I nastavi da igraš to. Ne, uplati one pare. to ne mora, ali zaista mislim da je on vrlo bitan šraf bio, bit će možda i ove sezone, vidjet ćemo koliko ćemo imati minutažu, ali želim ljudima da očaram tvoju ulogu, njegovu ulogu, to što se ne vidi u poenima. Koliko... Samo da se nadoveže na tu priču što si rekao, opet glavna reč, uloga. Spominjemo često ulogu. E, jako bitna stvar u timskom sportu, uloga. Kad dovedete nekoga, sad je to opet i Teo, pričamo i ja kad sam došao. Ja kad sam pričao sa Deom, mislim, nas dvojica smo se lako dogovorili sve to, jer sam ja znao šta mogu da pružim, šta ne mogu. Ja bih volio da mogu da igram 40 minuta, jer stvarno volim da igram košarku i sve to, a zbog raznoraznih okolnosti ja više ne mogu da igram toliko minuta i pogotovo ovim ritmom Evrolige i svega toga. No, 35 može. Da, 35. I ovaj, i tu je bitno da jednostavno da jednu utakmicu ću, znači da odigram 10-15 minuta pressing na ono nekom kuzovi to i ta možda utakmica kao što je bilo kup, pa onda ovo, sa takve utakmice se dovode, na primjer, igrači
aj kažemo u poznim godinama. Evo si sad smo bili svedoci opet Partizan i Real Madrid. Pa ja mislim da, ne znam da je Ćaćo igrao koliko utakmica do ništa cele godine. Ništa do tih utakmica, do te tri utakmice. Ne samo pričam kako je kvalitet, nego i minutaža i koliko minutažu, je imao. Minutaža, do te tri utakmice nije ništa. Je, ali jednostavno oni znaju, on zna šta Ćaćo ima u sebi. I on zna, na primjer, da u određenim trenutcima on je te utakmice igrao koliko hoćete. I on kad dođe tu utakmicu, on njemu je, ono, da. Puls mu je normalan, zna da, šta nema, će dobiti, onda on kreće da pleše. I on kao čudi se, kao kako Ćaćo kako zove odigrao? Pa nije Ćaćo juče počeo da igra košarku. Tako ima, da, ima jedan što se čudi, znaš. Da, da, pa Ćaća, mislim da. Ćaćo mu je nekako bio u toj uvijek ljulj, rudi, ali Ćaćo se zvano pojavio u toj seriji. Nevjerovatno, da. Tako je. Nije. Da, ali on je, mislim, ja sam ga poslednjih godina, smo igrali često, smo se nalazili u istim ligama od, da, od CSKA, ja, Himki, Armani. Virtus, Armani, pa ovaj, tako da on, to je jedan preozbiljan igrač, tako da da nešto da sada da nabrajamo šta je sve osvajao, šta je sve igrao u svojoj karijeri, tako da on nije zaboravio da igra košarku. Tako da ovaj jednostavno je u tom trenutku ovaj samo pokaže taj kvalitet koji je to, i on je promijenio se, oni su promijenili su sezonu, ovaj trener zadržao posao. Yes. Tako da ovaj jako je bitno i da se ne pobrka, ima igrači koji su opet kad se podele karte, ko su nosioci, ko treba da odrađe određeni posao, tako da mislim da Branko je, koliko utakmica nam je dono sa svojim, mislite da je lako čuvati igrače, popitajte Pantera, čuvajte Pantera tako mislim, to ne da nije lako, a njegov zadatak je svaku utakmicu da jurite igrače, da probija, tako da uloge su različite, mora to trener zna kako kome da podeli i šta da uradi, tako da svako mora da nađe svoje mesto u tom sistemu, što bi rekli. Da, svako da bude šraf u jednoj mašini. Mesina je to jako lepo rekao kada su ga pitali u jednom dokumentarcu o Điđu de Tomeu, Ćaću i Heinzu, pa je njih stavio isti koš i rekao to su ti igrači koji su košarkaški, da li rekao genijalci nešto, i od njega očekuješ da radi te prave jednostavne stvari u pravo vreme. Ništa nešto spektakularno, jednostavno da samo bude tu kad je potrebno za ekipu, to što govoriš ulogama. Ali ovde pitaju 7000 miliona puta, a i pričali smo mi pre toga, igrao si sa Švedom dve sezone u Himkiju i nama si rekao da je momak prva liga, tako da je sa njim bio najbolji. Jeste, super. Pričamo malo u Švedu, ajde da ljudi znaju kako da je. Da ih mine želja, šta? Tako je, da ih mine želja. Pričao nam je, ovde nam je Stefan Jović pričao, ne baš ovde, ali ovaj u podcastu fizički, ne u ovom studiju, ali je govorio o tome kako je sa njim bio super van terena i da ga je onda jednom čekao sat vremena protiv Valencije, sat vremena se tuširao i čekao da on dođe, ovo imao neki intervju ili šta, i sat vremena kažu, bio potušen, da je došao da ga pita, pa čekaj, što taj pas, što radi, što, pa mu ovi ček su ušli ne u konflikt, nego jednostavno je tražio objašnjenje zašto je na taj način rešio utakmicu. Dakle, meni deluje onako, potpuno sada govorimo sa strane, da je zaista komuta, jedno ovako i jedno ovako, u smislu da je na terenu zaista je onako negdje u svojoj nekoj igri, a kažu da je van terena kao ono najbolji ortak i... Da, fenomenalan lik. Ali ovaj, jeste i stvarno, ima takav onaj prekidač, da je to nevjerovatno. Znači, mi sedili smo blizu jedan do drugog, tako, i ovaj, u ovo jedno, gde smo igrali u Euroligu, da, pošto smo VTB igrali u našoj hali gde treniramo, a Euroligu smo igrali u Mitišiju. I ovaj, i sad završi se neka utakmica, izgubili smo nešto teško, no, tesno i sve, o, pljas, ono, kad uđemo i kad se bacimo tuš, kao, šta ćemo, kao, gde ćemo na večer? Da, nema ništa, zaboravio. A ja, znači, ono, je rekao, i on posle razumete, morate malo da shvatite šta i kako i sve to, i kad smo se tako malo bolje ja i on poznali, ja mu samo kažem, aj mi da 10 minuta, samo malo iskuliram i kog zove i pričamo onda, da ćemo da jedemo. Mi proživljamo utakmice dugo. Da, tako da super smo stvarno odnos imali, pravio i te za rođenje maskembal imao, stvarno voli kog zove da živi i ovaj, i ovako dedog je duha, voli život i ovaj, super smo javno to pričali, imali smo milion tema onako o hrani, o svemu, ono, pa smo, otvorio je bio pred krajem, mislim,
da li druge moje godine je otvorio kao ovaj mac and cheese, kao ovaj lanac, sad bi nastavio, mislim da je napravio lanac, da, tamo, ovaj, i onda je kao dođe, ajde kao da isprobavamo kao ovo jelo i sve to, tako da, ovaj, super, stvarno je super lik. Ali ajde, moramo da zaključimo malo i košarku, vezuje se za Zvezdu, kako misliš da bi se uklopio u Zvezdu? Koji je ipak malo drugačiji odnosno na ono što si ti ostavio pre dva meseca, mnogo su podeljena mišljenja. Mnogi žele da vide igrača tog kalibra, a ima i oni koji jednostavno smatraju da on sa tom svojom igrom, barem ono što pamtimo iz Himkija i iz ostalih klubova, da možda se ne bi najbolje uklopio. Pa da, može se ponavljati opet reč, ključna uloga kao, ne znam sad, to je, ne mislim do Duška sad, to je isključivo treba bude odluka njegova i ovaj, on najbolje zna. Sad, mislim, skoro je kompletiran roster koliko ovako, koliko znam, fali se, mislim da jure jednog ili dva igrača sad, mislim, nisam dugo bio pričao sa ljudima iz Zvezde. Ima tu je, ko je, ima Jago, Brazilac, Šabaz, Nakecu, Teo, Neda, tu sad koji profil igrača jure. Da. To je sad isključivo, ja mislim, Duškova odluka, koga vidi i kako ako ga dovodi, koju ulogu sa on... Sa kojom ulogom, sa kojom ulogom će, svakako, mislim da nije to Šved, kad sam ja, neće sigurno dobiti sigurno, ulogu da. Šveda koji je iz Himkija kad sam ja bio, tako da, mislim da su sad malo karte drugačije podeljenje. Yes. Tako da... Ali da je prihvatio CSKA, delo da je prihvatio da više nije to. On pa ideo da se snašao toliko, znači treba tu da budemo u ekipi, manja minutaža, da dam, baš to kažeš, uloga. Potpuno reče, delo mi da je to uspio da prihvati. Sada ne znam da li povratak u Euroligu ipak velika očekivanja Zvezde, da li to može da se nekako uklopi sve, da svi budu zadovoljni. Da, mislim da on voli to takmičenje, taj naboj svega toga. I zato je, mislim, da razmata povratak u Euroligi, jer je sada to, kako je počeo raditi, to nije igrao je samo VTB ligu, da. Tako da mislim da je željan tog, što bi rekli, svetla i spotlighta, kako bi rekli Amerikanci, da, jer ovo je trenutno najbolja evropska košarka ovde, se igra, tako da mislim da voli, da mislim da bi možda čak u tim godinama sad polako je, što kažemo, pri zalasku, ne znam, to je individualno sad ko će kogu igrati, ali 35, on je moje godište, 35 godina će da puni, ja mislim, njegov je rođen nešto kasnije tamo. Tako da, sad šta je njegova želja, mislim da želje se takmiči, uvek mu je opcija Kina. Koliko sad, svima sad, je opcija, da. Kina, kad 35 godina, Kina je da, tako da, ne znam, mislim da želi da se verovatno još takmiči ovdje, da igra Euroligu, a sad zašto je to pitanje. Zašto u Kinu da verovatno neće da se vrati? To mislim da je onako da, voz da. Koji ako uđeš na taj voz... Mislim da i ne može da se vrati. Mislim da ne toliko, kine, ne, mislim da toliko, da jest, toliko je drugačiji jest. Način treninga, način jest, igre. A još jedna godina stariji, pa... Ma da. Ne. Mislim, i sarađivuje, mislim, ja sam bio tada te godine u Zenitu, on je bio u Himkiju sa Duškom, tako da jest, znaju se, mislim, 15, 16, znaju, tako da sarađivali su već, tako da, opet kažem, mislim da je isključio to Duško uloga i kako on će rasporedi to i da li ga vidi u svojoj toj nekoj viziji, tako da, mislim... Koja je jedna kvalitetna momak i igrač, svi znaju yes. koji šta je, sada ne pričamo o Švedu posle sa 35 godina. Yes. Tako da, Stefi Biri, hoćeš da ostanemo u toj sferi ili da se vratimo na reprezentaciju? Ma kako godinu, sad ja reprezentacija aptalna, slobodan sam. Ali ajde, pošto pominješ Duška, mnogo se priča o Duškovim trenizima, reci nam kako je to iz prve ruke. Pa, i teško, drugačije? Da, mislim, teško jeste, ali opet ima i malo sad mit, da vole svi da dodaju malo. Da, i još kad svi ide, dodaju. Kad ide priča, da, samo kao, znaš, ono, od uvete do uvete, na kraju se jeste. Teško jeste. Ne želim da kažem da je lako i da nešto sad pričam totalno drugačije. Teško je, to je njegov stil, on tako zove, vidi košarku, njegova filozofija je takva, ono, ne... Umor ne postoji, tako da to je jednostavno tako. Mislim, svako od nas ima neke svoje životne i sad u ovom slučaju košarkaške filozofije, njegova je takva, tako da to je to. Mislim, nije ni prvi ni posljednji trener, mislim, posljednji jeste moj trenutno, ali nije ni bio ni prvi, da, nije ni bio prvi trener s kojim sam sarađivao da je bilo jako, tako da samo što je malo teže sa 35. da, nego sva. Malo je teže sa 35. Je li istini da je Karašev imao neke previše zahtevne stvari? Karašev? Karasiov. Karasiov? Da. Vasilij? Čale. Čale? Da.
laganica. Ne, pozdrav za, za Vasu Karasiova. To su bili treninge. To je, to je, on je moj ruski, pa, zvao sam ga ruski papa. Papa. To je papa, papa. Je ovaj... Pa onda ti je Burazer bio. Da, Buraz, da, ja i Sergej smo, da, dobri, dobri smo Sergej. Bio je on sad na, na žurci, ovaj, moje oproštaj. Nemoj zavis. Da, da, došao je, došao su oni, žena su, su došli, ovaj, bili su negde po Evropi i, ovaj, i onda su došli. Nisam, taj ruski deo ekipa, stvarno je bilo neki moji prijatelji, Rusi nisu mogli da dođu, nisu mogli da nađu karte, jer je su bilo tako, tako da nisam, to je žena nije toliko širila tamo, jer da ne, nismo teli ljude stavljamo u nezgodnu situaciju da sad ovo, da juriš, tako da oni su bili u Evropi, oni su bili obvezno, tako da su... Da, namrno sam te pitao zato što se za njega u stvari stvarno da je suprotna priča, da, znači da, ćale, super, sini, sve, atmosfera, je, daj je, da igramo i krono. To, to sam doživio, da on otvoreno kaže, igramo, otvaramo novu godinu, dve utakmice, sto i nešto poena. Himki i, i Nižni. Evrokup i, i, i VTB, sto i nešto. Utakmice su na sto i nešto plus poena. Kada je igrao ovaj, Ročesti je igrao tada u Nižnjima, tako? Ne, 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 nije, nije to je, da ne. Ovo je moja godina Zenita. Nije bio, bilo je, ne znam koji je bio, bili su, uglavnom Rusi, nije bio toko. Ja mislim, ne znam da se ovaj, da se Peri tada povredio. Bio je Peri, ja mislim da je to ta godina kad se, on, ja mislim, prednji ukršten nešto baš se, da, baš se povredio. Mislim da je Peri počeo tu sezonu u, u, u Nižnem pa se povredio. Sad ne mogu iz koja godina, da li je to bio Zenit ili Himki. Ovaj, da, da, i mi utakmicu kao, bitno je da samo damo poen više od njih. On kaže, tako se igralo. Da, i sad domaće, ovaj, mlade ove igrače, njih moraju na nekom, realno, to... Tako se, to tako ide. Tako, tako ide, da. I, ovaj, i sećam se, priča, priča s nekim poluvreme, neke utakmice i, i priča sa, sa, sa ovim jednim momkom i sad mi kaže, možeš li ti da daš 20 poena? Pa kao, ne mogu. Pa onda igraj odbrano. Vrlo jednostavno. Tako da, kao, ako ne možeš da mi daš 20 poena, šta, šta onda, kako da te drži na terenu? Da, kako da te drži na terenu? Tako da, ne, stvarno, možda ruska verzija Mute, takav osjećaj, o, jedan veliki igrač i ovaj, da stvarno na osjećaj kako je vodio i sve to, stvarno super. I prošle godine sam tako navio, vodio je ovaj, NBA u rusku ekipu i politika kluba je samo Rusi su igrali. Yes. I on je bio, na kraju završio je, mislim, četiri ili peti. Znači, no, stvarno, navio sam za njega, stvarno, da. Pozdrav za vas. E, a kaže mi u moru ovih trenera, i to je teško, znaš, i odvojiti, pogotovo u karijeri koju si imao, ili ima, ko ti onako ostavi utisak tog nečega što ti se poklopio i, i njegov mentalni sklop i da si naučio najviše i neko poverenje? Mislim, to sad datira i ha-ha, ima, tvoja karijera je preduga, ali ovaj, ko, je, ko je neko ko je, ko, ko, koga bi stavio na prvo mesto? Pa, ajde kažemo, sve ukupno i kako je, kako sam moje, sad moment moje karijere, kako se, kom sam ja periodu i sa glavom bio i kako, kako sam onako sazrevao, možda ta godina sa, sa Vasom. Možda, kažem, opet nije najsavršeniji trener i bilo je i, da ne sad ne nabravam, kod kojih sam sve trenera igrao, ali taj spoj mene i njega, mene u tom trenutku gde sam onako došujene godine, aj kažem, zrele godine i ovaj i ta njegova sloboda koju on meni dao, stvarno, stvarno smo napravili stvarno nešto, spojili smo se baš onako i ovaj, bilo mi je fantastično. To je, to je statistički najbolja sezona, beše double-double. Mislim da, bilo, da, da, tada, tada, sam, tada sam imao, tada sam imao, mislim, double-double, prvu fazu Eurokupa sam imao double-double skroz i ovaj, ne znam, na kraju sam završio sa 9 zaraz nešto asistencija, sam završio Eurocup i na kraju nisam imao tu facu da budem u ni prvoj, ni u drugoj petorci Eurocup. Tako da, to kod mene ide to tako često, tako da. Pobrkali su, mislio sam dalje igrao odbranu, tako da nisu gledali moj broj. Nisu gledali, da. Da. Pefi, tako, moramo da pitamo za još dva čoveka, a nisu trenutno u reprezentaciji. Prvi je ovaj dečko, čiji je dres iza tebe. Priča nam malo o Kampacu, to sa strane delo je zaista, toliko smo Kuzma i ja pričali i ovde i kada smo gledali utakmice ono iz prvog reda, to zaista delo je fascinantno. Delo je kao ti
pa onako u najboljim danima, pa još ono booster power kada se dada na igrici, pa ovaj da se leti po terenu. Mene su mnogo kritikovali što pričamo o njegovoj eksplozivnosti, jer mislim da je nešto najneverovatnije što sam uspeo da gledam u skorije vreme i da je donao tu jednu posebnu energiju. Nije on bio ni najbolji strelac, ni najbolje ovo, ni najbolje ono, nije čak bila ni njegova uloga, bar ono što sam ja procenio, on je želeo više od onoga što je možda mogao da ponudi. Ali kako je to kad si na terenu s njim? Kakav je tvoj osjećaj što si igrao s njim? Pa pristup možda nešto što je najbolje oslikava njega. Trening koji, kako on trenira. Čudo. Isto. To je, lepo si upisao taj turbo neki onaj, to je neverovatno. Znači, bez štenja, meni u 35. godini sa povredama koje imam i u stanjima kojima se nalazim u toku sezone, teram, možda sam ja takav, ali kad vidim njega, terate da ti isto, kako zove, pružiš, da ne budeš manje od toga. Jedan, kako sam menio sad uloge u ekipi, toku bio trojka, pa se vraćao na keci, sad kako su je bili, ne znam šta je bilo u jednom trenutku, se Johnny je nešto bio out, Luka isto bio povređen i onda ja pređem, vratim se na keca da čuvamo se ja i on, ma to je ono prštalo, da, mislim, no, i mene natera me onda da opet da zakrivim i da njemu, mislim, da ga ispoštujem u smislu da to kako njegov pristup da ja u tom trenutku dam svoj maksimum, pa ono, mislim, on će me pobediti jer je on u tom trenutku i bolji kako zove i brži i sve to, ali sam jednostavno teo da se takmičim s njim. Fenomenalan momak za slačionicu, je stvarno prva liga, toliko pozitivan, toliko ona pozitivna ludost, saigraš za poželjeti stvarno, bez onako sad, ja sam, znam ga od ranije, znam ga iz Mursije, smo ja i on igrali, kako zove, jedan protiv drugog, tako da znao sam razvojni put i sve to, tako da stvarno prva liga, sve najbolje o momku i stvarno mi je čast da sam mogao da mu budem saigrač. Njega i Vildosu vezuju, kažu da su isti zašto su Argentinci, ista krv sve, ali na terenu deluju potpuno drugačije. Kuzme, ja smo često konstatovali da je ovaj možda još brži. On kad se zaleti na prvom koraku, dakle vidiš ga u jednom trenutku na jednoj strani je veći kod koša. Je li on zaista takav, toliko brz da je neuhvatljiv? Pa jeste, i sad opet Luka je viši i ono, kraka dosta drugačije građe. Pa, vizualno ti to i opet da. Izgleda, nestvarno su brzi obojca i Luka voli, ima taj onako, kad zagrevanje, sve to on voli da uživa, da se takmiče, napravi taj neki potez u nekom trenutku jako čudan i iza nas. Ne predvidio. Nemoj sad to, Luka. Ali, nije moment. Da, znam, ali jednostavno to je, on tako igra, to osjeća, on osjeća tu košarku i on se igra košarke, tako da emotivno, aj kažemo emotivno, da s vremena su mu potezi tako emotivni, su mu potezi i onda jer osjeća naboj, pa kad ga ponese, kako zove atmosfera u pioniru, pa napravi, pa mislim, stvarno i on trenirao je stvarno super. Jesu oni mogli da dožive deo toga što si ti doživeo u smislu? Ti kažeš, beogradsko si dete, naravno zvezda, sve, onda dođeš i odjednom shvatiš da to ne može da se opiše. A oni koji uopšte nisu imali predstavu šta i kako, dakle njima su vjerojatno govorili, kako su oni reagovali na atmosferu, na onakav pionir i na sve što je donalo ova sezona? Pa drugačije osjećaj moje njih. Nije, mislim, oni su oduševljeni kao, mislim, sad bi se ja vezao, ja sam, na primjer, prvi put u životu možda imao kad sam za Virtus igrao, sam isto, na primjer, imao sam osjećaj jer je stvarno, prvi put sam imao navijače koji su stvarno ono, tu svaku utakmicu bodrte, dolaze na gostovanje, se ide sve. Košarkaški grad, da, i stvarno nevjerojatan osjećaj je bio igrati. Ovdje je fenomenalna atmosfera i mislim, nema sad dovedete bilo kog igrača, šta god da izađe na takvu utakmicu, ne znam da može da ostane, da neko ostane ravnodušan i da mu kaže, e, kao ovo nije lepo. Ali drugačije. Ja osjećam pripadnost i više boli opet kad igraš.
da, lakše se oporave od nečega, tako? Pa da, kogo god, na primjer, ja košarku nikad nisam varao i uvijek sam, mislim, išao sam da pobijem svaku utakmicu i nikad se nisam predavao, niti sam shvatio nešto kao olako bilo koju utakmicu, ali više boli kad ti to shvatiš lično, da. Tak. A leci kako je dobro njihova uloga, profesionalci, stvarno, pa uživaš u svemu tome, ali kada nešto zaboli, šta radiš, idemo dalje i vozi dalje. Često smo o ovome pričali, meni je drago što je Pefi tu da to kaže, zato što jedno je kada pričamo mi iz neke, kažu, starije generacije, ali prosto ja mislim da je to što nosiš sa sobom. Zaista divan izraz, nikad nisam varao, izlaziš na utakmicu, prvo nikad ne misliš da ćeš izgubiti, kogod, uopšte potpuno nevažno kogod da je tu, a drugo daš sve od sebe i kad imaš takih pet saigrača ti letiš, to je cela priča kako izgleda košarka, to kad varaš se primeti, to će svaki čovjek koji iole zna košarku vidjeti da tu neko folira, kad imaš pet koji ne moraju uopšte da budu najbolji. Moraju samo da budu posvećeni i da žele. Neće uvek želja doneti rezultat, moraš da imaš i kvalitet, naravno, ali ta razlika je upravo u ome o čemu Pefi priča. Ti osjećaš i to boli. I potpuno se slažem s tobom, ne diraj me pre pola sata posle utakmice, pobedili, izgubili. Jer i u pobedama znaš da si uradio nešto loše, da, pa si ispo blesav. A kad izgubiš? A viš kako, to je Šved rekao Pefiju u Rusiji. Znaš, mislio bi da je drugačije, naš Šved sada, naš Ruski, ne, pa Rus, ne, mi, ipak mi, je do čoveka. Mi doživljamo to na. Kao ratno stanje, ali mora se povijeti. Moja žena to zna, ne dira me. Ne, pa hvala Bogu, šta imate pit? Tek onda kao, kad ja progovorim, onda kao može. Onda još dalje, pa naravno, poznajete. Pefi, pominješ te i period u Virtusu što se tiče navijača, tad si imao priliku, ili tako, obe godine sa Saletom ili obe i sa Teom? Da. Nekako je to bila trojka koja je onako garantovala uspeh, barem nama sa strane, kada kažeš, evo, to sad znamo, to smo bili u reprezentaciji, sada je prenesen u Virtus. I stvarno, kad ti kažeš i kada ja vraćam, stvarno, to su prvi pravi navijači koji ste imali, tako, Unikaha, Zenit, Himki, da, sve drugačije. Imao sam ja, na primjer, i Malaga i Valencija, yes, su bili stvarno i pune hale i lepa atmosfera za igranje. Ali su navijači u smislu organizovan. Da, ovo je baš onako i specifičan je grad, stvarno je košarkaški grad i drago mi je sam mogao da doživim, eto, igrali smo prvi taj derbi pre s navijačima, koji je dugo čekan bio u seriji A da igraju, mi smo bili domaćini, bio je spektakl, jer mi smo, zbog toga su oni pomerili, igrali smo na sajmu, bilo je, ja mislim, 8-9 hiljada ljudi, bilo je fenomenalno. Ali i stvarno, kada izađete na ulicu i mene su saletali i navijači Fortituda tamo i kao javljaju su mi se i neverovatno, da. Bio je jedan restoran. A grad onako, ružnjikav. Da, granine. Otec i si, cela familija drže restoran, kultni neki tamo, kod Paladoce, te stare hale. I Čale Virtusov, a sin Fortitud. Jao, šta je to? A to je cirkus, haos, pa da. Da, to je cirkus. I ja mislim da Keva tu bila UN, mislim da je morao da kontroliše sve to, ali nevjerovatno osjećaj. I mislim da je korona me zeznula jako. uništila mi je taj osjećaj. Verujem, jer je bilo takih prvih četiri mjeseca je bilo, mislim, pričam do korone, je bilo fenomenalno. Kao, bukvalno kao iz bajke. Sve što sam tražio u tom trenutku i što sam očekivao, sam dobio. I stvarno sam živeo onako neverovatno, kao u bajci sam živeo. I onda se desila korona i zamislite tu iz te atmosfere da igrate pred praznim tribinama gde čujete svoje patike i čuješ sebe onako, u šta ti mozak, kako ti funkcioniše, to onda je postala atmosfera sledećih godinu i po dana je bila, godinu dana bilo da toga. Mislim, ali sad Beš, pričamo... Mi ne razmišljamo uopšte o tom. Mislim, da, znamo da Italija... Sad opet mi pričamo opet o sportu koji je u tom trenutku možda i nevažan u celoj toj priči. Ljudi umiru. Sad neko da me pogrešno shvati, meni je kao tragedija što nisam imao navijače. Ali neuporedivo je... Da, ne da. Pričam. Da, ali pričamo o sportu, ovako, čime se bavim. Ali stvarno je... Tamo je krenulo, to je bilo jednostavno opšte stanje haosa i mnogo ljudi je umiralo i stvarno je bio težak jedan period i posle sve to kako se nastavila košarka i sve to baš se osjećalo se jer su oni bili onako i
opravdani taj strah je vladao i sećam se da, da cela ta, ta sezona, cela ta sezona je bila, ja mislim da ta naša regija Emilije Romanja je bila u crvenoj zoni. Ja mislim da od početka do, tek tamo, ja mislim, pred, oko, pred, pred moj rođen, tako ne, kraj aprila smo izašli iz te crvene zone, jer bukvalno mi smo, niti su kafići radili, restorani, ništa, znači bile kod nas je bila, znači u trening to ovo i uveč u 10 se zatvara grad i ti moraš da budeš kući uz ove od 10 uveče i to je tako, je, tako, je, tako funkcionisalo. I neprirodno, potpuno za nešto. Za, pričamo sad opet sport, da se dotaknemo sporta, da ne pričamo o nekoj široj slici života, koja opet, opet sport je mala, nebitan je stvar, ali bilo je zaista teško igrati ta, onda u tom trenutku, jer samo bilo je ono, dve totalno suprotne priče sam osetio tamo i ovaj, završio sam možda na najbolji mogući način, ne možda nego sigurno, ali ovaj, stvarno je bio, put je bio baš dosta težak. Znaš šta, ovo što kaže za, za hale, mi smo radili prenose iz dvorane i bude nas šest. I stvarno u jednom trenutku, kada izvodi penal, malo ti je neprijatno da kažeš nešto, jer, jer garantovno se čuje, znaš, da, ne. Tolika tišina, mislim, mi smo to u OKB doživljavali redovno tih. Taka nam je bila publika inače. Partizan je dobio neku kaznu, recimo 7-8 godina. Bili su novice, bio je Pac-Man. Dobro. I kazna, onda, nema onda nikoga i nađem se ja u dvorani. U ekipe ja. I čuješ sudija nešto novici pokazuje da ne, na skakačnom mestu da ne gazi liniju, ali novice ga ne konstatuje. I čuješ Pac-Man u onoj dvorani i kaže, novice, nemoj gaziti to bijelo. Znači, i kažem ti, ali nemoš da veruješ kako to da, izgleda u prazni dvorani, znaš, obraća se čoveku. Ne bi čulo dva čoveka. Pa, bukvalno, da. Jeste, lepota je igrati, pogotovo u tim, italijanske dvorane su inače božanstvene. Mi smo imali priliku u toj Veroni da igramo, ne znam da li ste vi zakačali, da li ste igrali. A ne, oni su ušli kad sam ja... Da, to je neverovatno, ta Bolonja je prelepa, sam grad je prelep. Gde god smo mi igrali u Italiji, Siena je fantastično bila. Da, ja zakačio sam u Benetu kad to sam bio Siena. To su neverovatno. Pa sve su im akustične, deluju tako, ono i u Arezi, ono sve, deluju kao da su ono Brindizi. Znaš koja je bila osnovna razlika te, te godine kad smo došli? Već su im parketi bili na lestvicama. Ne. Nisu bili na betonu. Oni su i ti stvarno kad onako hodaš, on se onako lepo ugiba, sad, nije tvrd. Sad zavisi, ne znam gde si ti igrao, čovječ. Verona, 100%. A ne, kažem, Verona da, ali sad kad bi krenuo kroz ligu, nije, yes, nije baš tako. Nije da. Baš tako, evo, da. Kažem, to sam se oduševio jer se osjećaš bre kao da si na trambolin. Lakše skačeš. Ima lepih mesta i što, mislim, sad opet ima hala koje su možda nisu lepe, ali meni je lepo za igranje. Baš tu lako čudne nekako, ponovno, ne znam, publika ti ovde. Jeste, ja. Intimna prisna. Da, na primjer, meni ovaj, ovo sad, Jazine. Moja prva utakmica u Hemofarmu, ja sam u Jazinama. Meni je on, ta hala možda, ta top 5 hala. Top 5 hala, jer, znamite, moj šok kad sam se pojavio, ono, 18 godina igram u Hemofarmu, ono, Zadar, prva utakmica na gostovanju. Oni tu, ti izvodiš aut, on ti odje, samo što nije čačnuo loptu. Ali stvarno prelep. Posle kad smo zakađio sam i sa Hemofarmom krešu i sad sam opet igrao. Nije to. Čak jeste. I oni, znam i one navijače što sede kog zove tamo, što ono prozivaju. Redovni, jako duhoviti. Oni su i daleko, opet ih ne čuješ ovamo, jer sve to bilo i stvarno fantastično. To je navijače isto, pričali smo kako baš u utakmici protiv Zvezde bilo poluprazna dvorana. A velika je. Velika je, ono delo je, znaš, delo je onako gromantno, krešen, lepo. U Jazinama potpuno drugačije. Jazine su divne, ako te nagađaju kamenjem i treba pobegneš iz one stepenice gde može da prođe jedan čovjek. Kad smo se peli, penja su iz one stepenice i izlazimo. Puno, kao, na zagrevu im već je puno. Teško je pobeći udar. Još smo pobeli, tako da je duplo lepo uspona bila. Stefi, pitaju konstantno za dva još igrača, pa ćemo da se vratimo na reprezentaciju. Čekaj, bilo je dva, kad si spomenuo Kampacu. Pa sad su provali da im ide to. Znaš, da im ide, šta? Ali je bio Kampacu. Ne, bio je Kampacu, pa smo bacili Vildosu, a sada, krenuli smo priču o Teo. Pričam kakav je Teo, znam da ste i dobri drugari. I bila je jedna priča ranije kada si ti rekao da više nećeš igrati u reprezentaciji i onda se pojavilo kao nešto da ste vas dvojica negde bili na piću. I onda je Teo rekao, pa da, mi smo bili na piću kao rotaciju, uopšte nismo pričali o tome. U smislu,
i njegov, ajde da zaključimo i njegov povratak u Zvezdu, da li ti je sa neke strane i žao što opet nećete igrati zajedno kada si čuo ovaj, da će doći? Pa, žao mi jeste, jer bi se ono još više družili i mogli bi da igramo, ali opet, nije mi jer sam otišao u Virtus zbog njega. Jer, eto, možda sam, možda jedina budala koja sama sebi mogla da obori cenu u karijeri sam ja, ali ovaj... Želeo si da igraš ti? Da. I ovaj, gde sam iz Rusije otišao, gde sam imao i mnogo, da kažem opet, i nekih unosnijih ponuda iz Rusije, ali sam otišao ovamo, glavni razlog da ja ono odigram u klubu. I sad kad je on došao kod tebe, ti rekao neću da, više. Da, on došao zbog tebe. Ne, ali opet se vraćamo, tamo smo otišli da budemo ja i on glavni. Da, tako da, tamo sam išao da ja i on napravimo jednu priču. Da ja i on osvojimo titulu. Mislim sad, kao ja i on, opet to nije ne, naravno, ja i on, naravno. Jer je timski sport, ali... Dobro, neko... Stone Virtus bio u tranziciji iz kluba koji ono više jest, nije bio na nivou Fortitudo i sve. Da ne pričamo sad šal, o organizacijalno. Tako je, da. Ono što bi rekao iz Kengura kad priča Savić, kao spolja Jagore, iznutra Buba. Tako da, to je, može je, se... Ne, pazi, gledaj ovi iz Bolonje. Imamo baš ovi iz Bolonje koji gledaju. Baš iz Bolonje. Ali nemam problem. Znaju oni, nismo... Rekao si mu lice, da. Da, ne znaju oni kakav. Pogotovo management zna. Pogotovo menadžer zna kako se osjeća. Tako da ja i on znam ga dosta dugo, ja kažem od mlađih kategorija, Železnik, ja, Žitko basket, i tada je krenuo kod Dragana, pozdrav za Dragana. Od tada ga znam, tad sam igrao protiv njega, pa posle mlađe reprezentacije upali zajedno u arepstaciju kod Moke i ja sam bio ta njegov backup i meni je to bilo fantastično. Jer sam ja, posle mojim sazrevanjem, ajde, obojica smo sazrevali i košarkaški i ovako životno, ali mislim, kad sam ja sazreo košarkaški, kad sam se unapredio, da smo onda bili pravi, najbolji tandem. I mislim da smo to najbolje eksploatisali tada 14-15 smo se čovkovali jako, ali taj deo, te poslednje tri godine moje reprezentacije smo mislim funkcionisali stvarno fantastično. I mi mislim. Tako da svi ovako, mislim ja i on smo privodno, mislim nalazimo se mi na piću nečesto, ali dok ga navatam, teško njega navatati. Tako da. Znaš, tad kao bilo priče, kao Teo će da ubeđuje Stefana da se vrati u stvari, da, ljudi ne svataju, mislim da. Zna i on da ne, pa, da ne bi mogo, pokušao je sada da mi ubedi. Ali ja tako? Da, bila je jaka priča to u Minhenu. I? Šta ga, daj nam neko, ne pa, meso, nego pa nam mesno. Pa nije bilo, završilo se u pet ujutru, ono svanulo, mislim, sedimo... Jel tad te ovo tu peđe strike? Nije, tad je bilo ubeđivanje. Aha. Tad je bilo posljednje ubeđivanje, mislim, posljednje ubeđivanje. Ajde. Ali, ono, otišli smo na večer, rekao, dobro. Jel si ostio da ne možeš? Da. Jel si ostio da nije kao to i, to? Kao i sada. Ljudi opet kao porede. Volimo se, porimo s nekim, da sam ja patriota, da sam ovakav, da sam onakav, koliko je ovaj igrao do 40. Ovaj igrao, ok, ali ja sam Stefan Marković. Ja sam igrao na određeni način i ja sam davao 100% sve od sebe. Kad ja nisam mogao da dam sve od sebe, ja bih zauzimao mesto nekome ko to treba da igra. A ne igram, nije moj klub, nije moja prvotna priča, ova reprezentacija. Ja sam s ponosom to igrao i predstavljao. I sad da ja tu budem i da blame, to ne ide. I da ne možeš da igraš kako želiš. I da ne igram, i da ne mogu da pogledam. Mislim, ko je moja point? A dosta stvari odluke. Ja sam tu, sad sam, kažem, davao sam taj neki exit, intervju karijere. Na operacijom stolu sam odlučio da neću igrati. Da ću kvalifikacije biti poslednje, što sad, da se kvalifikuješ za olimpijske igre, igrali smo kući, tad sam, kad sam polomio skočen zglob, sam rekao, ovo je poslednje leto, jer sam ušao premoren u sezonu i kukao sam i ono, evo ti, uredi tako, Bog namestiti, evo ti, iskukao si, sad imaš frajeru da odmoriš i kako zove, to ti je to. Tako da,
tad sam prelomio. Tad sam prelomio i ovaj, žao mi je jer je, mislim, žao mi je, ja bih volao, ja bih sad volao da sam na prvenstvu, mislim. To ne sunjam, to da. Opet pričamo o ovome, o Zvezdi, taj osjećaj, ovo je isto taj isti osjećaj koji u meni i koji nikad neće se promeniti, jer je to opet nešto specijalno, nešto emotivno, na ne znam koji sad stepen hoćete da stavite, jer stvarno, no, ne znam, meni predstavlja mnogo toga, a i to je bila, opet sad širim, jedna odluka je bila, najveća odluka je, jer nisam mogao, mislim da bi ostavio košarku za dve godine, mislim da 30. ne bi dočekao da igram košarku, da igram uporedno. A ovaj, to druga stvar, Vasa je dolazio već tu zove koje neko ko je trebao da dođe u reprezentaciju i da bude, a Jovke je tu bio, Teo bio u godinama, po meni je bio logičan splet da Vasa tu zakači i Tea, imao je pomoć Jovketa, ono što smo pričali, smo se dotakli kako i čega, tako da mislim da je i logično bilo da Vasa tu upadne i da pokupi još fora i da vidi kako Teo vodi ekipu i da on preuzme da bude vođa, da bude vođa te ekipe. To je po meni moje razmišljanje kako i šta trebalo se odvija. Tako da to je, mislim, opet još jedan razlog da sam mirno mogao da odem, jer je dolazilo neko koji ima potencijal da bude monstrum. Tako da ovaj, to je to, nisam ništa drugo. Vidi, šta god budemo nastaviti da pričamo, meni je ovo mnogo drago što smo ovo ispričali, zato što nije uobičajeno, zato što... Stefan, nije kraj emisije, ni blizu. I ako zvuči po Kuzminom... Nije uopšte kraj, nego smo u jednom dobrom momentu da ljudi čuju neko razmišljanje koje nije nešto što je možda moderno, gleda se drugačije, gleda se kroz novac, gleda se kroz svašta nešto, a ovde imate priliku da čujete nešto što je drugačije, nešto što mi je drago što slušamo, nešto na čemu mogu da kažem da su one prethodne generacije se bazirale, sad se vremena menjaju i možda jedan od posljednjih Mohikanaca. Pomisliš da i tebe plaća. To ćemo posle se dogovoriti. Još ne znaš koliko plaćaš. Nešto treba da pokažeš, tako, nešto da ne sedne, tako. Ne to, nego nešto smo dobili. Da, dobili smo. Pa, plaća sam mu drugačije, da. Čekaj, čuj. Čovjek bre, došao lepo bre, kao pravi gospodin. Dobili smo. Da, majka i otac budu ponosni da sam kupio. Revolver, šta je? Ne, to je prodavnica moje prijateljice Sonje. Prodavnica? Slobodno, vlasnica, da, Volvero 105, posljedite, to je moja prijateljica koja radi uvoz vina i prodajom za vina i svega. Evo, dobili smo. Gde ste, gde se nalazi, šta se da? Kazanova Dineri. Da, 2016. berba, kažu da je bila vrhunska. Da. 15. i 16. su bile super. Eto. Tako da, smo, ovaj, ista, ne moram drugi da otvaram. Ista, da, ista. Nisam vas razlikovao. I Luka me je hvalio. Da, ovamo lova, u ovom tom delu lova. Da. A lova posle. A koverte posle. To. Ovaj, da, pozdrav za Sonju. Gde se nalaziš, šta gaš? Preko puta Kalinić restorana, ovaj, imaju tu, skveru, tu, da, tu je šop, da, da, nije na skveru, na skveru je Kalinić, ono je podivinali, gde je bivši Cegere, mislim da je, to je taj Mileševska, da. U Mileševskoj je šop, a ovako rade da, na početku Mileševska, da, tako. Da, tu im je šop, tako da možete. Jovan Duma donira, hvala puno Jovane. I ako je za mene, ja u penziji. Ne, sad nije naglasio. Sad delimo tri dana. Za koga? Jovane, za koga? Naglasite za koga. Pomozite. Preko PayPala, za Pefija. E, kad smo, ajde, dobio sam pitanje. Otkud Pefi nadimak? E, to ste da te pitam prvo. To je iz kraja. Ovaj, jer bio sam jedini Stefan tu u našem društvu i onda se doselio drugi Stefan koji je bio stariji od mene i onda kako da nas dozivaju. I onda je Pef. Ne, još su bila ona, mislim, Pepi Cupi, bila ona tada onaj klinci. Bebe Vizi. Ne, onaj Bizetić, ili tako, bilo. Pa, bebe show. Nisam pratio, ali... Pepi Cupi, yes. I onda je kao, ne, Pepi je ružno, Pefi pretvorilo se to u F. I Pefi ostao 35. godina. Aj, čik, ili možda setiš još nekog lika iz... Nema šanse, nisam gledao, da, nego... Nema, molim te. Ne, pazi, nisam gledao, nego su nas to su nas terali. Nema, molim te, pomisliš još i gledao. Ja, Blanko je bio i bio je, Slavika je bila. I bio onaj, kako se zove? Pepi, Cupi. To bi molili za free bet. Setite se još iz Bebe Vizije i Bebe Show. Ima 500 lajkova za free bet.
Da, nismo zvali da lajkuju ljudi, tako da, što je, imaš neki spremljen, ja? Nemam, nego sam ovo da 426. Dobro, kad dođemo 500, ićemo ovaj na prvi free bet i naravno svi free betovi, odnosno sva pitanja će biti večeras u vezi Pefija. Free beto i Pefija, neko to ima neku težinu. Ima ozbiljnu težinu. Da. Stefane, sada si pomenuo nekoliko stvari i neću se više vraćati uopšte na to. Dakle, rekao si da si otišao u Virtus zato što si to hteo i da si možda sam sebi spustio cenu da, i to prilično. Pa si rekao da si na operacijnom stolu rekao ne reprezentaciji. Sada si nedavno otišao u penziju. Ne govorim samo o tim stvarima. Da možeš da vratiš film, jer bi radio nešto drugačije. Ne. Ništa. Znači, potpuno imaš svoj mir. Da. Totalni. Da, jer se vraćam da sam, opet se vraćam na ono, mislim da sam, tako sam trenirao, tako sam igrao, davao sam sve od sebe. Opet, sport i košarka su mi dali dosta i bilo bi pogrešno da sam varao. Mislim, to što mi je dato. Tako da, dato mi je mnogo i to je to. Ne sada u tvom lično slučaju. Ne, ali ne, govorim sad dalje. Znači, ne moraš da govoriš svoj primjer, ali u modernoj košarci, koliko na velike odluke utiču i neki najbliži ljudi i nešto sa strane, ili recimo je to jednostavno tvoje i ti si odlučio, kao što kažeš, operaciju stolu, to je tvoja odluka jedan kroz jedan. Koliko ima, da kažem, tog uticaja spolja? Pa ima dosta. Pogotovo sad zavisi, opet sad da ne filozofiramo i ako si solo, opet familiju ako imaš, pa razno razne stvari. Mislim, pozdrav za moju suprugu, ja sam stvarno imao jednu žena moja je stvarno bila devojka sa žena je podržavala me u svemu. Znači, te odluke niti je sumnjala, niti je, kažem, u tim trenucima i kad sam ja to seko, rekla, ok, to je to. Mislim, gde treba, pakujemo se, idemo. I tako da... Ste išli zajedno svuda? Svugde, da, pa, da. Svugde. Je se sad promenilo, sad kad si prestao, sad ćeš ti malo da ideš po mojim notama, da, nema još toga. Pa, da, sad si mora do kraja. Uvijek postoji pretnje, nemoj se vratiti na teren. To, da, da, to sam je pripretio posle dve velje. Kad si vidio koliko je zadnje. Da, bilo s decom odmah, kao ja s decom stalno. I rekao, pa, rekao, nisam ja navikao na ovakav život. Ja rekao, ja rekao mogu da se kažem, nisam pogrešio, da mogu da se vratim košarci. Tako da, ne, stvarno, nisam imao sam stvarno punu podršku i familije, i roditelja, brata i žene i svih ljudi koji su u mom okruženju sam imao punu podršku. Ljudi ne shvataju koliko su to bitne stvari. Da, jako. Ljudi pogrešno misle da oni sada tebe nešto hoće, imaju svoje mišljenje, pa ne utiču, ali sama podrška kao podrška, da ti šta god da odlučiš, da to bude... Da imaš glas razuma, da će ti neko reći ako grešiš, da bilo šta. Da se nešto... tu je bila uvek, da me podigne, da me podrži kako zove, kažem opet, I roditelji, i brat, i moji prijatelji koji su u mom mužem okruženju, stvarno sam srećan da ih imam uz mene, jer stvarno su kvalitetni ljudi i jako sam srećan što ih imam sve. Stefane, šta ti misliš, ko je igrač o kojem smo mi najviše pričali u posljednje dve godine, godinu i po dana? Šta misliš? Ja i Branko. Drugo i treće mjesto. To je prvo mjesto. I o njemu hoću da te pitam sledeće. O najviše? Koji? Najviše. Koji? Pa asocijacija za tebe, ti si prvi počeo da pričaš o njemu, a danas pričaju svi. Nemoj da kažeš ko je. A, da. Da. Šta misliš? Znači, pre godinu i po dana niko nije pričao, nego je Kuzma rekao ima... Igra na tvoje poziciji. Topić. Priča nam o malom topu. Pa, zabranite njemu da gleda. Jel' tako? Da. Ja, njemu Milenko neće dati. Da, Milenko zabrani samo malom da ne gleda ovo. Pa sad bi se možda i dotako, možda neće biti, radi neću. Nemoj, neću. Dobro, ako nešto ne želiš, neću, nemoj. Ne želim, da. Jer ne želim zbog druge stvari. Dobro. Ali, pričat ću o njemu. Playmaker. Jedan glava playmakerska. Jedan kroz jedan, klasičan playmaker. I to specijalno ovako. I je došao je prošle godine, pretprošle godine, kad oni mali Vudragović su došli na trening kod Deje kad je bilo i radili smo neku, ne znam šta smo igrali, uglavnom da je sad bilo 3 na 3 ili 5 na 5, uglavnom ide pick and roll i sad kreće unutra da zabada i ide pas levom rukom po 45 preko sad opet seniora, levom rukom, ja, na šutu.
Nikom nije jasno šta se desilo. Ne, nikom nije jasno, nego mislim odakle, da vidiš taj, i levom rukom slabijom da, da dodaš i sve to. Sa 16 pričamo, 16 godina imao tada. Tako da, rešenje koje on pronalazio tada, jedan trening, samo sam rekao Dokiju, Doki mali je, mali je special. Tako jel da, dugo nismo imali takvog, u, da kažem, na našim prostorima, pa, govorimo godinama pa, od pa mi smo, možda, mi smo možda srećni, pošto bio je Teo, pa Vasa, i sad evo da. Ga, sad ne, tu sad pričam, sa, ja sam njega gledao i posle toga sam, ono, posle toga sam intenzivnije pratio njegov rad, jer sam želeo da, da pomognem koliko mogu, a ovaj, ne znam, ima mali Drezgić ovaj iz Partizan, gledao sam ga samo možda jednu utakmicu. On je mlađi godinu dana. Da, da. Gledao sam ga jednu utakmicu, bili ovo turir, ovo kad su bili, pa sam uvotio, ovaj, zato ću komentarisati to, pa da ne bude sad nešto podela ovako, da spomenem i malo dečka, pošto je, vidim da je talentovan i da, da je i tu i on. Samo ne znam koliko je dobar. Tako da, za, za malog topa znam, jer sam i gledao, prisustvovao i znam kako, čemu razmišlja i kako, koju glavu ima. Tako da, ima posebnu glavu i u današnje vreme stvarno mlađih i roditelji sam jednog sina i znam kako, kako i šta, ovaj, jedna baš onako spet posebna glava, normalna glava, željenje rada, željenje da uči, željenje da ovaj, nije, ne beži od rada, ne beži od jakog rada, tako da što se mene tiče ima sve preduslove da, da, da bude specijalan i da to, pa njemu sam to rekao, zavisi od njega i od njegovog rada, ne može niko te sputa. Ako ti odlučiš i ako želiš da radiš, mislim da možeš napraviš pogrešnu odluku kao što svi mi činimo na dnevnom i ovako svako donosimo pogrešne odluke i nije problem i da ti pogrešiš, da li ćeš da izabereš, gde ćeš da igraš, drugo, da, da ovo, tako. Ali mislim da sa, sa radom i željom i tom, da, da taj, taj talent koji on ima, da ne može da, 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 da ne uspe, tako da... Ovaj... A eto, imao si prilike da igraš i s njegovim ocem. Da. I to u još uvek dobrim i godinama igrački. Da, tako da, mislim, nasledio je nasledio mnogo nasledio toga, podosta, da. Jako druga pozicija, potpuno. Ali, da, ali druga, ali... mislim, i ako, će, ako, ako ćemo da idemo u srži, baš i nije. Možda isto klikira da. I svega, da. Mislim, Milenko sa kapice kad, kad stavi i odavde, ne, kad zna s nogom, cup-cup, kad je cup-cup. Tako da imao je šta da nasledi od oca, tako da ovaj, i, i primer, i sećam se kad sam došao, to je ta prva godina, radili smo nešto, neka istrčavanja smo radili neka sa, sa kondicionim trenerom i ovaj i Milenko tada kapiten, preiskusan pri zalasku na zalasku karijere, ali opet ovaj naš možda najglavni igrač, da kažem, ne da kažem, nego sigurno je bio, nije bio zadovoljan rezultatom i nekako istračao prve tri držine. On je istračao još jedno. U, u tim godinama. Da. Tako da, ovaj... koje to godine? Možete to je... 2006-2007. Da, on, on imao godinu dana. Ili, da, tako nešto je. Koliko je sad? Znači, on je napunio sad 18. Sad je 2005. Da, 2005. Da, tako da godinu dana imao on. Eto, 2006. Da, fast forward. Hvala puno Mini i hvala puno, vratilo nam se Mina, bili smo zabrinuti i hvala puno i Marku. Ovdje nam izlazi nešto što ne znam šta je, Celebrate the First Super Chat. To ćemo morati problemu šta je Marko. Da, pa da, ćemo, da, da, zalijemo. Da, da. Stefan, ali vidiš, ovo što sada on govori je nešto o čemu ti često govoriš i mi govorimo o podcastu. Baš da su došli oni Luka na trening, Luka Vudragović. I kako jednostavno drugačije krenu karijere. Da, da nema da, nikakve garancije. A ja sećam, Luka je bio u, u tom nekom periodu je bio čak možda ne dominantniji, ali neko ko je mogao više da pokaže. Nekako u tom trenutku bio spremniji za to, pa se znalo, kad govorimo o 17, 16, 17, 18 godina, znalo se da, da ima sve. Ali Vudragović je bio nevjerojatno. Ali, ali pričao... top nije bio to. Upravo top te nije fascinirao na nekakav izgled. Nisi video najskočnijeg, najbržeg, najšire raspon ruku. Ništa nije bilo ekstremno. Jednostavno čovek... Da zavisi za šta gledaš. Ne, zavisi ko gleda. Tako je, ko gleda. Gleda šta on može da uradi. Ne, da li se ti zaljubiš u njega. Imamo
Imamo Simanića koji je meni uvek bio simbol za, za kako treba čovjek da izgleda, ali da. Ne proizvodi to što, što se od njega očekivalo. Zanimljiva anegdota o tome, možda mogu da se pohvalim kao scout, možda me neko zaposli tako kao da gledam talentu. Da, znaš koliko pitao da šta ćeš dalje šta da radiš? Da molite se nadoveži na to. To je odgovor kratak, ne znam. A da se anegdota jedna, priprem, prva ta godina Virtusa, pripreme je bili i sad Sale bio u Kini na, na svetskom i Goran, njegov pomoćnik, je vodio to i bili smo gore, onako nismo sad teo povređeni, on nije, nije igrao to svetsko, nije bio s nama i sad onako imali smo, Paunić je bio s nama tu, pomagao u pripremama, još jedan momak Ivica je bio ovaj, Radić s nama i onako igrali, popuni broj, da popuni broj, da, u treningu. I sad smo igrali prijateljsku sa Kantuom, prva utakmica koja nam je bila posle pripremama, sad desetak dana priprema smo odradili i igrali smo prijateljsku sa Kantuom i igram utakmicu i idem kontri, mali džigljavi, no, građa onako zanimljivo, no, no, dugačke noge, ide kontra, ja sam mali, kontri diže se za tri poena. Pirko, vidi kako, samopouzdanje kako ima. Da, sledeće, no, par napada, ide, ide, na, pick and roll neki, probija na penal, naskače, šutir. Duga, šuta duga dvojka. Ja rekao, ja pitam posle utakmice Gorana, ko je, ko, kako je zove, pa kao on igra tu na to ugovor, ja rekao, potpišite malog. Rekao, reci kako zovem iz kluba da ga potpišu. I je posle, posle smo igrali, posle 10 dana, 2 nedelje smo igrali opet na nekom turniru sa njima. Ja ga pitam, rekao, dođeš kod nas? A mali je Gabriele Pročida. Propustili su ga. Nisi, nisi priznao da nisi imao Bojema o kojem priča? Jesam, jesam. O Pročida, o malom, da, da, o da, mali što je sada. Da, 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 sada da, da, da. Ne znam da je odlučio da idu u Portland sada. Nisam znao da priča o njemu do momenta, naravno, nego, nego znamo o kome se radi i da. Ali stvarno i dalje to ima. Sa nekim sam pričao. Podiže kada, kada ne očekuješ. Da, da, neverovatno. Ima taj košarkaški bezobrazluk. Jeste, jeste, jeste. I ima i vidite se te neki rezoni kako kako zove to, a opet fizikalije je stvarno fenomenalno, ono skače. Jeste. Tako da, zanimljiva priča, eto, ću, koja nije prošla u, u Virtus. Sad ću ti reći s kim sam pričao, sa Nedom Jakovljevićem, pre nego što je otišli. Pre nego što otišli, pre nego što je reprezentacija otišla, baš smo pričali o njemu. I? Pa ništa, to isto ovo što je pričao, kako je, kako je mali od... Ali ne znam šta je odlučio, ne znam da li je odlučio i da li je Portland računa njega. Dakle, to, ne znam šta, to, je, šta je dalje sa njim. Ne. Mislim da je bila ideja kao u Albi da odigra jednu sezonu i onda ide dalje, ali ovaj, ne znam kakva je situacija. Kaži? Ne, samo da imam kadar, malo kao da si mi ovaj van kadar, nisi? Ko, ja tebi? Aha. Ma nije, to se podigne ovdje. Dobro. Što remetiš, ja sam ti sad. E, pa to, pa to ja rekao što. Možeš vodu odnoviti? Ha? Vodim. Može, naravno. Prosledi tamo. Prosledi. Da, a taman ja mogu sada free bet, ne, da ne reklamiramo to. E, taman može da bude prvi free bet. Ja li ima 500? Ima bre 500, no, ima da što škadi, mi se mi zapiš. Nisam u kadru. Nisam, nisi, da. Ajde, jes. Nije u kadru, možda što ću sad, znači sad. Ovaj, Kuzmo, ćeš ti neki free bet, nešto te zainteresovalo sada tokom, tokom ove priče? Ne. Idemo, prvi free bet. Ne, ništa me nije zainteresovalo. Kog trenera Stefan zove papa? Neko stavi Papa Petru. Će takvi da budu neki odgovor. Će svašta. Dakle, kog svog bivšeg trenera je Stefan u tom periodu zvao Papa? Karasio, jeste. Boris 995. Boris, se šalješ na lukajkuzme@gmail.com, znaš kakva je procedura. Znaš da smo ovde godinama govorili Karašev zato što je bilo kao Vasili Karašev, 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 da, i onda smo tek shvatili. Da, Karasio, da. Pa da, da je Karasio. Po ruski. Tako je. Nećemo više da pričamo o igračima koji nisu u reprezentaciji, ajdemo sada da se vratimo na reprezentaciju koja je toliko aktualna i kažem, mnogo mi se sviđa što ovako idemo sa teme na temu zato što praktično pokrivamo sve. Govoriš o ulogama, mnogo se priča o tome da li je uloga Bogdanovića u timu drugačija u onom periodu, u odnosu na onaj period kada si ti bio 14. 15. 16. kada je bio i mlađi, kada je jednostavno, da kažem, imao nekako, ne mogu da kažem, veću slobodu igre, ali se znalo tačno kakva je njegova uloga. Sada je kapiten, sada su sve oči uprte u njega. Da li misliš da je to možda malo opterećujuće? Pa mislim da nije, s obzirom da znam Bocu dosta dugo i znam kakav je ovako momak i kakva je ličnost. Ovaj, mislim da je u pravim godinama za to što mu je dato. Mislim, da, to nije, nego je zaslužio, ali postoje kapiten reprezentacije, tako da mislim da imao je, učio je, bio je uz lidere kroz reprezentaciju i ovako i po klubovima, tako da zna šta i kako i nemam zrno sumnje, nemam
da li je, da to ima opterećenje. Naprotiv, ja mislim da je ponosan, ja sam ponosan što je on kapiten i jako mi je drago da on može bude kapiten. Tako da ništa, želimo samo svoju sreću. Jel možeš da ga uporediš sa nekim šuterom sa kojim si bio saigrač? Tako neki čist šuter. Čist šuter. U smislu baš takav šuter, dakle da ono i lepo izgleda i da ubade i sve. Zato što je za mene on, što se tiče toga, potpuno jedinstven. Pa jeste. Mislim, ne znam. Šuter bio je, koji lepo izgleda, igrao sam sa Tulsonom u par navrata, Ryan Tulson. U Zenitu? Igrao sam prvi u Benettonu, pa prvi put u Benettonu, da. Pa je onda bilo, kako zove, on je bio neki MVP, beš, tamo u Rusiji nešto je bio, ne znam, nešto, neki isto rekorde je obarao. Da, ali šuter baš ono, zaboravio bi totalno njega. Opasan šuter, da. On je nestao, šta se desilo? Ne, završio je karijeru, mislim da je posle toga sleđima nešto imao problema, jednu, dve godine mislim da je posle toga bio završio karijeru. Da. Tako da, šuter je on, ali boca ima... Ima, da, još digne, on, mislim, drugačije, on je ranje niži, pa te to izgleda, opet ima i do, delujemo impozantno kad se boca digne u šut, stvarno je... Jeste, stvarno tako. Super, tako da... Na to i mislim, da je teško uporediti ga sa bilo kim. Da, mislim, ne znam, sad, naš koliko igrače... Prošlo ga zove, da, tako da, 20 mislim, godina. Da, ne, naš, sad, šuter, Berinelli isto, sad kad se radi. Da. Na, to je isto nerealno. On kak, to je možda najjači izlaz iz blokada i ovako... I deluje totalno i noge i sve, znači deluje kao da je... Ali kako se on, kako, mislim sad kaže opet iskustvo i sve to, kako se on ukopa da to on po jedno, dva, tri faulu iznudi, jer to on iz blokade prvo krene sporo, pa onda ubrza i ti tamo kreneš da ga pratiš, on samo ukopa i on, mislim, digne... ima toku mehaniku i to, dakle, kako šutira, da je to baš onako neverovatno. I on je fenomenalan lik, da... tako da i bilo je sad zaboraviću sramota da izbuci, ali da neko ti ne padne na pamet da, ali ne, boce stvarno mislim i on je to zaradio, stvarno je radio na tome i kod Duleta i pre toga i stvarno i Dragan je s njim radio dosta, pa se nastavio da ima i Duleta da. Jednostavno ne znate koliko on ubacivo, stvarno i u reprezentaciji gde sam ja nismo igrali zajedno u klubu, a u reprezentaciji to je uvijek morao da ubaci svoje šuteve i je ostao je i sećam se da smo ga ono posle maltretirali, ajde kako zove požuri naš, onda idemo u kući, autobus i sve te varijante, i, ali stvarno je radio i mislim opet se vraćam ono što sam rekao, to ne, ako radi, ne može da se ne pokaže. Moramo topa da ispoštujemo top, ima jedno pitanje do kojeg bismo došli, pa opet prelazimo sa reprezentacije, vraćamo se na ovaj period u Zvezdi. Kalinić kao lider. Ta sezona Kalinina koja je zaista bila, rekao bih, njegova najbolja u karijeri i gde se nekako baš sve kockice su se poklopile. Pa mislim da je to je pokazatelj i ovo što pričamo sad iza Bogdana. Kad uđete u te neke godine, ove pričamo to sazrevanje, ne samo košarkaški, već i ovako van toga i dobio i dete i ima neki put ono kako zove, kad dođete u neke te i životne situacije koje vas način da sazrite, možete se ponašati kad ste sami na određeni jedan način, a posle već kad dođe familija, devojka, žena, verenica, dete, jedno, drugo, treće, tako da to vas sve onako čini i da, na primjer, neke odluke koje ste možda opet i donosili užurbano i sve to malo vas stoji, smiri, primiri, tako da mislim da je ovaj pravim godinama došao da bude lider i kuzove, mislim da je odradio to na najbolji mogući način. Mislim da smo radili sve i ovaj pokazuje to jest on da može da bude lider jedne ekipe. Ja mislim da mu je žao što je otišao. Ne znam, mislim, ne znam unutrašnju neku priču, ali... Da, ne znam, mislim, retko kad ja igrače to sad... Da, naravno, nije, nego preispitujemo baš pričamo, to, baš pričamo da, ovako. Osjećajem. Mislim da. Da mu je na kraju nekako... Prijalo ovde, bio je vođa ekipe sa punim pravom, pokretao sve živo i onda odlaziš tamo gde se stvarno nešto bez veze izdešavalo i cela sezona u Barceloni je čudna, ne samo za njega, nego i za mnogi igrače. Da, dosta je to čudno. Dosta je drugačije kad uđeš opet u ekipu gde imaš 10-12 igrača koji svako traži da, mislim, koji može da bude taj vođa. A ovde kad se napravi ekipa oko tebe, to je... Lepo osjećaj. Vraćamo se na ovu priču Zenita, jer sam ja sam to tada osetio
tom trenutku je sam ja imao ključeve da sam mogao da vozim i da, da radimo šta hoćemo. Tako da jaka bitna stvar, i bitno je kod svakog igrača taj psihološki moment kad ti osjećaš da imaš pravo na ne jednu, drugu, treću grešku, četvrtu i ti znaš da si dobar. I to je jako, jako bitna stvar, ta psihološka strana učiniti stvarno boljim igračima. I ti daješ možda i više u tom trenutku nego što možda i realno, ali jednostavno ta... Da, on stvarno deluje da je igrao iznad svih očekivanja i mogućnosti. Tako da, generalno, opet pričam, ja sam se tako osjećao. Ne, naravno, taj osjećaj ti daje slobodu. To je neverovatno. Tako da, ne znam, to je opet, kažem, vraćamo se odluke, to je svako ima svoje, da, naravno, nego pričamo onako da, kao posmatrač. Nama je žao, da. Nama ljubiteljima Zvezde i sa igračem njegovim je žao, ali to je, mislim, deo naše... Naravno, profesije. Tako ide. Opet moramo da preskočimo, zato što imamo dobra pitanja. Koje sad pitanje? Pitaju ipak ljudi koji imaju dobra pitanja i tu su se nama od početka i nešto samo što je vratno začekamo. Samo moj šuraka mogu banovi. Šure rekao da će napraviti neke profile. Ne, ima nešto da se dešava. Pitanje. Nešto novo se dešava. Da. Njega banovi. Da, i mislim da je trenutno Stepan Stepanović, da se tako, da mu je to... Da, kaže, pročitajte ovo za Pefi, ja bi da igra još malo. To je zanimljivo. Jer je Pefi samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Pozdrav za tog momka, ne znam ko je. Iskočilo mi na mom, na mojim nekim Instagramu. Samo kuca, stalno kuca to za mene. Stefane, ja se nadam da si sada zavljeno da može čat da se nastavi normalno. Pozdrav za momka. Sad, Ali pita, pazi sada, Crni Grobar pita, ko ti je igrač kojeg si najteže za čuvanje u karijeri? Jel imaš nekoga ko se ističe? Zato što smo imali recimo goste gde baš Peno nam je recimo rekao i potpuno se iznadio, kaže ljudi, Anton Gavel, ovo što sada trener kaže, kada treba da ga napadam na niskom postu, kaže on je kao, a on mene kad napadne, kaže ja kuca na zemlji. Jel imaš tako neki? Anton Gavel, kako je jak, bre. Si igrao protiv njega do Slovačke Srbije, tako? Ja sam igrao, on je bio sa Slagat Bamberg, ja mislim da sam ga kačio. Igrao Bamberg. Da, Bamberg sam ga kačio. Šta je Milo rekao, komu je bio najteži? Sećaš možda? Jan Jagla. Kaže, sve mogu da igram. I razmišljaš ono... Izlačio ga na pop. Da, kaže, ne može, kaže, jednostavno mi ne odgovara. Kaže, ja ovo ruke, da. Pa da. Jel imaš nekoga ko ti je ono... Kobe Bryant isto iznenadio sve kada je rekao kao ko je igrač kojem si imao najviše problema defensivno i on je rekao, svi su očekivali Rađa Bela, on je rekao Tony Allen, uvijek Tony Allen. Jednostavno kao igrač znaš da je jednostavno da je teško. Da izvuci ti sad nekoga. Pa kao i meni realno. Da, ne. Tony Allen. Bio je sad zanimljiva priča, jedan put je došao... Kalidelamin je glava. Gde, u Beškitašu? Ne, bio je... U Azomašu. Azomaš. Kalidelamin. Znaš šta radi Kalidelamin sad? Ne, ajde, da ispriča Pepe. I dolazi, igramo prvu utakmicu sa Azomašom u Vršcu, Eurocup, dolazi, znači, trenerka neka siva, znači onako, ono, mali, onako, stavio kapa, brada, to kao James Harden, dolazi sad ti kad ono posmo ovo migo, vidi kako je ovaj, kao... Kad se upalio na utakmici, kad je krenuo baca bombe, trojke. Ajde, u Vrcu ne toliko, ali kad smo otišli u Mariupolj, igramo tamo i još ima gaza tamo, ono zlatno lože u hali, ona, i brat, i kreće show, one man show, kad je krenuo da sipa trojke. I samo kad ga... I stalno je pokazivo. Kalidelamin gazi gore i brada ovako, kako mala bombica za ovaka. Kuzma, ne znaš ko je. Kako se ne sjećam, bre, nisam baš toliko izlapao. Da, tako je, mislim, ono sad, nisam ja imao neku, NBA oni igraju, pa igraju dugo godina, pa imaju neke, stalno čuvajte neke, ali bilo je stvarno, more igrača koji su bili onako, njega je to, eto kaže, neko ko je neočekivan, eto anegdota, koji nas je ono, zapalio nas je tamo, a ovako, koga svi znaju, ovako koje monstrum je Kyrie, kad sam ga čuo, pogotovo posle vamo olimpijade i sve to,
te... Je li istina da je kao iz topa, da samo stoji i samo jednom krene da je nekako? Kao ja sve kao mislim, kao da tu sam ga, kao scoutingu, zatvoriš mu ovu stranu, pa kao ne, ajde kao, okej, okay, na levu, kao usmjeren, kao na levu, pa u duši, sad ajde, imam ja i visinu, pratim ga, ja mogu da mu pariram i krećem u duel, sad na dvokoraku, pratim ga, tu sam, znači nije me pobedio, ali tu sam ja i sad krećem ono da ga zalepim, on baca ono njegovo dade, ja sad gledam ono vrh table, ulazi. Da. To je to. Dao sam sve od sebe, da bi nema šta. Tako da, mislim, bilo je da. Još sam, ja sam čuo i od 1 do 4, sve živo sam prošao. Tako da, bilo je... Hvala ti za Kalida Lamina, mislim da ga nikada ne bi pojavio. Pa mislim, krenuli smo to, koje priča, on je stvarno bio neverovatan skoro. Da je hljebeni povezu čak. Ma, Kalida Lamina, da, ono, meni je bilo sad prvo kao Bešiktaš, ali nema, u svakom slučaju... Igrao sam dugo ja. Da ne govorim sad vezu moju sa Kalidom Elaminom, ali znam da je tu lovu ukrajinsku je uložio u neki restoran, pa ne znam da li mu išlo ili mu nije išlo i tu već sad ne znam, on već ima čovjek sad. Bio omiljen igrač Gazde, bilo je baš ovako. I zabavana je on. A vidiš, zajednički naš saigrač i Milenko. Znači zakačili smo čak istog čoveka u potpuno dve različite epohi. Pa i sa Srkim si igrao, sa Srkim Ivanićem. Nisam ga zakačio, on je otišao već. Mislio sam da ste se zakačali malo. Pominješ Kerija. Ajde nam još malo samo da se vratimo na tu, nećemo doći do reprezentacije ove sada, što je trebalo da bude poenta podcasta. Ali 2014. u Španiji. Da li je Stef Kari prepoznao, da li ste imali tu vezu 2007-2014? Pojma nema. Mislim da ne, možda su mu rekli klipim kad su ono... Ovo je igrao, tada mislim da ne. A su pokazali neki respekt, zašto je, baš pričali smo i sa Jovkitom da je onaj Manimal kada mu je pruži ruku da on nije hteo da da ruku, jesu bili bezobrazni? To ima fora, ne znam sad, to... Ali ovi, konkretno ovi momci na bekovima, su bili korektni, jesu bili okej? Da, mislim da Arden, Kairi, Steph, da. I Clay igrao tad. Da, mislim da ne, bilo je sve okej. Da. Rezultat. Da. Da viš, često sam pričao o toj 2014. Da viš Timara pričao o tome kako je to onaj Eliup. Mislim da je bilo to najveće iznenađenje na celu utakmici je bio taj Eliup. Potez utakmice. Ajde, nismo imali sa mnogo ljudi iz te generacije da pričamo, ali negde onaj moment Saletova reakcija, tehnička greška i sve ono kao da pomera potpuno ekipu sa 2-4, ali tako kako smo imali? Koji smo učinak imali? 2-4. Mi prelazimo u ovo. I ja sam tad imao tu jednu privilegiju da radim utakmicu protiv Francuske, gde me onako Muto oduševio. Mi smo postavili taktiku udvajanja sa čelne linije. Francuze nisu znali šta se dešava na terenu. I ja prokomentarišem u studiju i kažem, mislim da je ovo maslo Mute Nikolića. E onda su ga pitali posle, pa su rekli da sam ja to rekao, a on je rekao, to nas je učio profesor Nikolić. Stvarno, to su bile neke odbrane kojom smo mi njih prvo poluvreme apsolutno razbili. Ne bi valjalo da utakmica trajala još 30 sekundi. Koje smo krenuli. Da, Ali tačno se desio taj neki prelom koji vas je pokrenuo. Pa da, prešli smo u Madrid, možda grad. Možda grad. Granada je bila paklena. Ne, nije lepa i Granada. Ne, Granada je prelepa, nego sećam se da tamo nije funkcionisalo baš. Da, ali ovdje je bilo, opet sad spominjem toliko često, sad sam opet pričao o tome oko pritiska i svega toga, kako smo tu imali mesta, vremena i prilike da taj pritisak koji donosi rezultat utakmice, takmičenje je da izbacimo iz nas. Potpuno. Da. To bio je bar jedan iza hotela gde smo gledali utakmice. Mi smo gledali okupimo se kroje reprezentacije. Igrača je tu sedeo. Okupimo se, tu su dolazili sad kako su na prvenstvu bili prijatelji, familija. I sedemo u taj bar i gledali smo uvek utakmice tako eliminacije, kako smo gledali. Sveća se bila da su za Francuze kako smo navijali. Bila je čest finale, je bila Francuska i Italija. Evo, Španija. Francuska i Španija. RTL kada ih je... Mi smo navijali, Španci u šoku. Mi navijamo kada su nam rođeni. E, to je bio haos. Tako da, to, pa smo, čim smo došli, otišli smo na večer.
pa ovamo, pa no, par nas koji smo se... Samo da se ne misli u košarci. Da. I tad ono, to sve kao ta neka nerodina, sveća se na par nas koji smo dugo, što smo se dugo znali i igrali, smo otišli na večeru i ovaj, prošetili malo kako se tamo ovaj, gradom. Ovaj, i prija, on izbaciš ovaj, iz sebe, on, i čule tom posle, bude lakše, tako da pravio sam paralelu posle 15. godine gde smo se čovkovali, tu smo bili smešteni u Lilu, kad smo prešli, bili smo Berlin dominacija opet, tukli Špance, Nemce, sve živo, da. I onda smo otišli u Lilu. U Lilu smo bili motel, ni motel, hotel, onaj neki pored benzinske pumpe. Moj prijatelj, Toša, što kaže, 4 popodne stalno, londonsko vreme, ono, stalno kiša pada, ne, iz sobe, ono, nismo brali. Tu smo jedan put kao namerno, kao da jedemo, kao napravimo tu večer opet na tom autogrilu ovaj, kod pumpe. To nas je koštalo, je pritisak, jer smo onda sve vreme bili utakmicu, ajde na utakmicu, ajde na trening, ajde, i to je samo bilo o tome, a ovamo je bilo svega, mislim, lagano, ponašali smo se da možemo i da izađemo i da popijemo i bilo što, tako da nam je prijelo nam je. I onda se to opet prenelo 16. na olimpijadu. Da je isto bila ona ekskurzija klasična i ovaj i to nam je prijelo. Nadoveži se samo utisak, odnosno nastup na olimpijadi, ili to ima posebno mesto u tvojoj karijeri? Ja. Bez premca. Znači, ne znam koliko evropskih sam odigrao, svetskih, ali kad sam rekao to da mi na stolu da hoću da idem na olimpijadu, da igram prostredne te kvalifikacije, morali smo da odemo, jer i onda shvatio sam šta je to, jer je nešto... Smo sve okej? Sve okej. Ovaj, shvatio sam... Kada odeš tamo, tek shvatiš šta je to. Mislim, da. Ispunjenje svih snova. Jel to može da se opiše? Kažeš da je ovo sa zvezdom i nešto ne može da se opiše. To, koliko je to drugačije? Samo to što su sportisti smešteni na jedno mesto. Da, bre, to je, ja nisam bio na ekskurzijama nikad, ono početi. To meni je ekskurzija. Do podbacivanja prve utakmice Venecuela, mislim da je bilo, pa ja sam mislio da sam na ekskurziji. Znači, kaki, ne može, nemaš termina, ne može to, tamo treniraš, imaš par tu sala koje su pešaka da možeš da odeš u olimpijskom selu, ali sad ovamo da igraš, to imaš jedan termin, 45 minuta, sat vremena. Još smo mi, kako su boga komunitizacije, otišli u Argentinu, pa smo iz Argentine došli u Rio i onda smo došli malo ranije. Ja rekao, kad počinje prvenstvo? Ima. I samo taj, meni, to mi je bio tako, smo bili u dva stana po šestoro nas, pa to je doživljaj. Ono kad se ovaj provodi, kako se bliži kraj prvenstva, vidite ujutru ko se budi. Budili smo se, legali smo kasno, ujutru se budiš se bez alarma, si teo na terasi, ne, teo na puš. Teo na terasi. Znaju se, ne brin. Teo na terasi. Gleda što ima u sebi. Teo, vazduh, gleda tamo šta ćemo da jedemo. I samo vidiš ljudi kako, sad dolaze u dnevni boravak, dolazimo na terasu, sad sedimo, niko alarm nije zazvonio, svi onako već pod adrenalinom i svega ti u organizmu, tako da nestvarno. Pitaju za to što je bila priča kod nas, Stefan je pričao za to Jokić i McDonald's, to da, je stvarno bilo slanje, jeste? Joka u redu. Svaka čast, da. To je, i uvijek srećen, uvijek raspoložen, nema problema. Ne, mislim, posle kad je provalio da je to zmijica kod McDonald'sa, nije baš bilo, ali je ispoštao hijerarhiju i svega toga, tako da on je velika faca, Jokar je velika faca. Jesi kod njega vidio to što kažeš da si vidio kod Topića? Da. Rano? Prvi na potezu i kvalifikacije je to protiv Portorika, prva utakmica. Mm-hmm. I čuo, na low postu okrenuo se licem i stavio loptu ono gore k njegov i ovo gleda i ono dadimo šutna mi na klupi. Ma daj, gotovo. To je to. Da. Ne, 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 ne,
jedan veliki normalac. Ovako u odnosu gde je totalno zvezda i sve toga. Mislim, on je sad, to je sad prostavljeno fenomen ovako svetski, yes, pošto je on došao na takav nivo da svi sad o njemu pričaju i sve to, ali to je nema foliranje, nema, to je 100%, to je on i takav je kad je bio s nama tada, kad je počinjao, vjerojatno ovi momci iz Mege ga mogu svedočiti kakav je, mislim da to nije se promenilo ništa, jer baš je jedan veliki normalac i stvarno mi opet mi je, kao što priča za Kompaca, velike mi opet i čast da sam eto, uvatio njega tu godinu dana da sam mogao i s njim da budem u reprezentaciji, jer stvarno je predobar momak i da ne pričam o igračkim kvalitetima. A i kad smo već tu, koliko pratiš NBA? Pretpostavljam da više pratiš NFL nego NBA, ja? Pa da, no je NFL sam all-in, ali ovaj, NBA pratim naše momke. I to, pratimo uglavnom šta uradi statistiku, utakmice tek ono playoff pratim. Jer te nikada, mislim, za igrača tvog tipa, tvog stila, NBA sigurno nikada nije bio priločan. Pa, opet je stvar bilo, imao sam i priliku. Imao sam priliku i to jedan, ajde, za ovu drugi put niko ne zna. Sad ćemo saznati. Sad ćete saznati, da, ali prvi put sam otišao na kamp, onaj Riboku, to je bilo u Trevizu. Adidas postao Adidas. I to na nagovor, jer meni se sezona završavala i bila je reprezentacija. Tako da... Da, moraš da ideš, da je u tom periodu. Ja vremena nemam. Znači, ako hoću da odem na perengače i da odem možda malo na more ili bilo šta, ja morao bi da nešto preskočim. I tako da sam bio te jedne godine, sam bukvalno iz Hemofarma otišao, ne znam za šta se nešto se završilo, otišao sam na taj kamp i tu sam upao bio u petorku kampa, jer sam ja došao tamo da se, ne da se zezam, nego sam da uživam. Bukvalno sam došao, opet nisu ni šutirao, ja sam tu dodavao asistencije, bukvalno sam uživao u utakmicama. Bila je čudna neka, bila je, ja mislim, balkanska neka ekipa. Klobučar. Jaka. Jaka Klobučar, Nikolić, naš, Jerepko. Jonas Jerepko. Da, to nije baš balkanska. Da, on je bio, ja i ne znam ko je bio još jedan. Bio je, mislim, sad promašit ću nekog, da li je 87. neko, nije bio Aleksandar, može čak bio, ne mogu se da setim. I ja tu, o Jerepku mi posle rekao da, kao, ja sam, njemu sam imao jedno 4 asistencije po utakmici, na njemu. on posle njega draftovao. I tu sam i čudu, ja sedim na ovoj večeri, niti očekujem, ja čekam da odem, ja sam posto ga, da opet morao, kako zove, da idem na dalje. I kao, petorka kampa, kao mene zovu, ja rekao, molim, kao, da dobiješ, kao, pio mi imam kuće, na ribu, kao onaj All Star, kao. A koliko je tada bilo realno, koliko je bilo priče, koliko je bilo... I sad, to je bilo možda ta 20 godina sam imao, sad ne znam. I nastavio se Hemofarm i sad ta priča. Međutim, ja sam morao da idem na workoutove leti. Ali, meni, ja tu nisam išao i koliko god opet imao statistiku, igrao, mislim, ja sam bio prvi play Hemofarma, Eurokupe ekipe i u vrhu ABA lige ekipe od svoje 18. do izlaza 22. kad sam otišao iz Hemofarma, ceo taj godin. I da ne kažem ovo utakmice, da sam imao u Eurokupu i 33 poena, 43 indeks i svi more takih nekih i dobrih utakmica, mislim, moglo je to da bude, ali sam morao nekim drugim putem, mislim, morao sam da prisustujem nekim u trenzima i tamo i tim kampovima, što, mislim, u tom trenutku sam imao reprezentaciju i nisam baš mogao da se posvetim i NBA. Preklapalo se. Možda je, kažem, možda ne bi bio opet, ne bi nešto, možda bi bilo nešto, ali... Ovo je bio jako bitan deo koji su možda ljudi propustili, šta je bilo tad prioritet. Da, da, tako je bilo, mislim, bilo je... Prilika, a on bira reprezentaciju, to je važna stvar. Pa,
Da, jednostavno, možda sam i mogao da odem pa da se vraćam, ali nisam razmišljao o tom. Da. Jednostavno, ne znam, kažem ti, opet možda da iskoristim i malo da budem i sa mojima, sa devojkom kako zove, pa da, znaš, jer se preklapalo dosta tih stvari, kraj sezone to, pa tamo, ono, kako se završi kod njih, kad ti kampovi su bili uglavnom, kad se završi NBA Just, Liga da. I sve to, tako da, jednostavno nije se namestilo. A zanimljiva je druga priča. To je taj drugi del. Da, iz Rija smo se vraćali i iz Rija smo se vraćali preko Dubaja. Slećemo u Dubaji, telefon kako smo ušli u sobu, radili smo bili cimeri, otvaram i imam poruke od menadžera i imam propušteni poziv. Rekao, šta se dešava? Da, ja sam sa svojim menadžerom ne čujem često, nismo na nekoj konverzaciji. Znači nešto se dešava, tako? Ja rekao, šta je? A potpisao sam, ja sam na prvenstvu potpisao za Zenit. Bila je, mislim, već kraj grupne faze kad sam ja potpisao za Zenit. Ja rekao, šta je ovo? Kao, javi mi se čim budeš, kako zove ono mogu. Ja ništa, krenem ga. Rekao, šta gde si radiš, šta se dešava? Pa je, kao, znaš, svali su me kao i Sakramenta, kao, Vlade je tada bio, Vlade je bio u Riju, je bio tamo nas gledao, kao, pa on bi volio kao da možda kao da pokuša da te dovede tamo. Ja rekao, znaš, popisali smo, rekao, znaš, kao ništa ne brini, treba onda pričati sa gazdom. Rešit ćemo s rujkama. Pričat ćemo sa gazdom, treba pričati sa gazdom i sa tamo tim menadžerima, generalnim menadžerima i sve to. I jelem ništa na kraju nije bilo. Jelem ništa nije bilo. Ali eto, bilo je, malo da me čačuno. Ovo je bio direktniji poziv. Bilo da, bilo da me čačuno, da. Pratio ste Sakramento, priznam malo više nego. Ne, i ovo, mislim, krivo mi bilo, jer realno svakom je san da odeš i da vidim. Bilo mi je u tom trenutku eto da vidim, ali eto ispostavio se možda ono, ja mislim da opet Bog se tu uredi kako treba, tako nije da bilo uopšte loše. Ne, mislim da mi je tako dato da odem u najbolju moguću, jer sam je onda imao najbolju godinu koju sam imao i na terenu i van terena, tako da s nekim razlogom se sve to izdešavalo, sigur. Tako da, eto, to je to. Opet pitanje ovamo, za koga navijaš u NFL-u? New England. Ima, zbog, Tom Brady. Da, vrlo jednostavno. Da, mislim, je samo, on mi je dalje, da, New England mi je sad se penzionisao, pa mi je lakše. Morao sam da pratim i Tampu tri godine, tako da, on mi je ono, crush, on to mi je, imao mi i Anthony Gill mi je za rođendan poklonio customized Jordanke mesto Jordana Tom Brady. Najbolje zvezde. Da. Anthony Gill je dobar tip. Pratiš njega u NBA-u, što je bio ono malo u smislu da, kao... Da, i sad, mislim, i ljudi su pričali, poslije ću ti pokažem, ljudi su vidim sad, pošto sam pratim Washington Wizards zbog njega sad par članaka, ti neki novinari su pisali baš o njemu, o tom njegovom, kaka je on ličnost i kako je dobar, pa možda top 3 čoveka po dobroti, ovako je on u mojoj karijeri. A jel imaš neki konkretno primjer šta, kako gde? Za sve. Živjeli smo zajedno, u drugi godin se doselio u tu zgradu gde sam ja živeo, pošto je prvi godin hteo da bude blizu Himkija, živeo u Himkiju. Tako da posle se preselio, nisu imali šta da rade tamo. I onda je došao u zgradu... Pod Moskovlju, ja? Da, onda je došao ovamo, kako zove, gde sam ja živeo. I onda smo tako često, kako zove, ja imam pričali i išli smo par puta i na večer, ja ga vodi jedan put. To su bile scene. Kako sam ja sam njega, jedna vožnja je bila toliko smešna da, ja mislim da trbušnjaci su me toliko bolili da neverovatno. Nešto su se čačkali ovako, ja i on, i namestilo se na kraju večeri, na to što sam ga čačkao, se desi i onda, znači, plakali smo, stvarno, kažem ti, eto... A ono, žalost, tamo nešto je 10-11 igrač, nije pa nešto jese, nebitno. Da, ali on vidim, vidim da i dalje... On je otišao tamo, mislim da je otišao, jer je to jednostavno NBA i drugačije. On je to video u Evropi i sve to, jer smo razgovarali dosta, on je
ko da ima naš mentalitet. On operisao je slepo crevo, za 7 dana je bio na terenu. I to jedva su ga zadržali da ne igra. On je ne koučan, dobro sam. Stopalo, on je imao nekih problema sa to, da li nisu znali leđe, šta, i onda kao sam, ja sam mu rekao, po savjetu su rekao, idi, nađi treće mišljenje. Rekao, okej, Antonija, rekao, znam da ćeš igrati, ti si nam bitan igrač. Rekao, čisto jer se sad već uništavaš sebe, govori ti neko koji zna, koji je to radio, samo jer ima, onda dođeš u jednu granicu gde kad ne možeš, kad nisi pomoć, nego sa tim nisi to taj više igrač, ne već kvariš. Samo želiš, ali ne možeš. Da, možeš. Da. I onda to je ta linija gde moraš i mi ludaci gde moramo da skliznemo, gde moramo da ostavimo, da jednostavno se predamo. I ali on je stvarno... Znači ima isti taj mindset. Da, u smislu do koski, po svaku cenu. Neverovatno, da. I kao ličnost, i kažem ti, stvarno, sad opet mnogo ljudi sam sarađivao i ovako imao odnose top 3, da, o sigurno čoveka. Ti nisi zakačio sa Hanikatom? Jesi. Yes. Da, to je tek priča. I za Tarara kažu da je divan momak. Da. Jesi prepoznao možda nešto? Jesi, ne. Kad si to čuje, si prepoznao bilo šta u njegovom ponašanju u smislu par meseci ranije? Ne, ali da. Teška, kažu da je bio čudan malo. Teška tema je to sad, pogotovo nemam problem da razgovaram o tome, ali bili su neki problemi koje svako je prolazio zove u nekom trenutku o tom životnom i to ajde mentalno zdravlje se zapostavlja, dosta mi guramo taj neki mačo fazon i trudimo se da budemo da guramo kroz zid i u lošem periodu je Đenka je bio, gledao sam taj kad je Đenka bio tu i pozdrav za mog brata Đenku. Ja i on smo se na primjer dosta družili i on njegovi na primjer i moji loši momenti tada koje je bilo dešavalo se dosta spoji, znači to nekog psihičkog i na terenu nekog nezadovoljstva, a pogotovo onako psihički dosta teško bilo. Prolazili smo neke teške periode i ja i on i ja sam uvijek držao, kupovao sam, do tada nisam pio konjak, Hennessy XO i u kući moje stajala boca XO-a samo za njega. I on kad ga vidim da nije ga kod da Đenka kod mene. I bilo je rođendan i dolazi na rođendan moje dece i šta god i slava. I uvijek je bio rad dugost kod nas i ali, smešno ste dati, uvijek, znači posle ručka je brat Đenka uvijek zaspi kod nas. I zaspi i sad moje deca se tu igraju, ništa, on se po lagano probudi se to, ali mislim, osjećao se kao kod kuće i mi smo ga... Konforno, pa da, lepo. I jednostavno, stvarno, mi smo osjećali da je deo onako naše, u tom trenutku gde je familija, gde smo se nalazili i baš i on je bio posebno osjećao i onda smo se dizali. Dizali smo se tako, kad padnemo ja i on, naizmenično jednom drugom pomagali. To je možda bilo poražavajuće što možda ne možete pomognete ljudima koji prolaze tako neke stvari. I to je jedan primjer, kad smo se vratili, Anton im je to rekao ovo mi je baš žestok udarac i kao poraz, jer kao možda ja nisam bio dovoljno dobar saigrač i da pomognem, da osetim da je da u problemu. Da prepoznaviš. Tad sam prvi put otkrio bio kod psihijatra kad je on umro. Da, jer nisam ono... Ovdje ili tam? Ovdje sam bio. Tad sam prvi put otišao i jer to je osoba koja je vedra, nasmejana i koja dolazi sa takvim elanom non stop na treningi i spremna za šalu bila stalno i kad čujete sad opet, ne znam pravu istinu šta se događaja desilo, ali znam da je on teo da se vratim opet u NBA i to te godine imao problema s kolenom i žalio se na bolu u kolenu i opet kući
nije bila familija tu stalno i teško je kad si sam i da nemaš s kim da podeliš te probleme i da kažeš naglas, muči me to. I tako da je on to gurao, povratio se i završavao sezonu tako s tim i otišao je tamo i Oklahoma, mislim da ga je tela. I međutim, odradili su, pogledao ga doktor i kaže mu kolo nije bilo dobro. I mislim da tada je poslao devojku, mislim, kući, to mi je Đenka pričao, da je poslao devojku kući i da onda posle toga odišao kod majke. I onda je... Ja sam bio na moru, Đenka mi javio ujutro, sad to jutro, tri dana, mislim da više nisam mogao. Nisam bio, tri dana na moru nisam bio svoj. Da. Tako kad sam se vratio, morao sam se... Teška tema, ali sve to onako... Ne moramo, ali ajde da se nadovežemo na to što pričaš, zato što nam je profesor Nenad Trunić kod nas u podcastu pričao o tome koliko je zanemaren taj deo, da jako. Igrači treba da pričaju sa psihijatrima, sa psiholozima i da trebaju da imaju nekoga kome u svakom trenutku mogu da se obrate. Jako bitno, da. Jako bitno je dolazi... Jesi imao neku sredinu gde je možda bačen akcenat na to? Pa ne. Negde? Ne. Samo profi, samo fure. Sve da, mislim, za neke druge stvari se ne vode računa, kamo li ovome, da. Tek im je, da ne pričamo sad, na Kuzma i sve to, od nekih osnovnih stvari, pa ono, kad bi rekli, ono, prevetali bi očima ljudi, ali... Da. Ali, molim te, pošto mi uvek imamo mišljenje, i ja sam to isto iskusio što ti pričaš, mi uvek mislimo da smo mi negde u nečemu najgori. Ja uopšte ne mislim da su to... Da, individualno, mislim, zavisi, da. Ja uopšte ne mislim da te neke medicinske stvari, sve oko kluba, sve nešto ti se dešava, da uopšte nismo loši kad pogledaš šta postoji. Da, ima, da. Ima ozbiljno loših mesta. Kao na zapadu se, tako, kao mi mislimo to se sve. Ne, na koledžu uvijek bilo, slali su nas, ali to je pak drugačija sredina. Ne samo to, govorimo bilo čemu. Dakle, govorimo o nekim stvarima da se ti osjećaš komfortno u tom klubu i znaš da nema... Pričao mi Stefan Jović, ti možda potvrdiš da njega, recimo, u Himki ukaže da ga nisu ozbiljno shvatili kada je bila korona, taj medicinski tim. Da. Su rekli samo rok i bre, ponevo. Da, čudno je, da. A drugačije, opet, jeste? Pa, zavisi, zove, ja sam imao stvarno sreću, kad sam bio u Moskvi, mi je dva prijatelja su bile tamo, radili su za CSKA, bio je Aleksandar Bata, on je bio dugo tamo, a kad moje druge godine je došao moj veliki prijatelj Todor Galić i onda je on bio tamo i tako da sam imao sreću, stvarno, mislim, ja s njim dosta dugo radim i on je zaslužen što sam dočekao 35. godinu da mogu da igram, inače je bio bi to exit mnogo ranije da nije bilo njega, tako da pozdrav za Tošu i da, on, ja se šalim, on mi je guru, on je moj guru, ne samo ovako prijatelji smo i porodično, postavili se, dosta dugo znamo, ali jedna osoba bitna u mom životu i karijeri, svako je on. Pefi, ajde da izabereš ti temu, ili da se vratimo na reprezentaciju aktualno, ili Hemofarm. Moramo Hemofarm da zaključiš. Mora, Hemofarm mora svakako. Hemofarm, toga danas... To su bila divna vremena. Ne samo Hemofarm, nego toga danas nema te treće ekipe ko dominantna. Kada nam je bio Luka Mitrović i kada smo ga vratili na taj njegov period tamo, on je koji stopa, znači, nabrojao svu 12-oricu. Je li tebe vezuju te lepe uspomene u smislu i hale, i sredine, i saigrača, kada se sada osvrneš, kako to izgleda sad sa ove distance? Da, i sad ću vam reći, mislim, koliko je to sad, pitali ste mi da li bi promenio nešto. Ja sam beogradsko dete, ja sam otišao tamo, ne bi ništa promenio opet. Mislim da je opet, kad kažete opet, neke, kad se loše stvari neke dese u životu, opet kao, ja, kao da opet mene je strefilo. A kad razmislite, ima se svoj neki razlog i mislim da sam da mi je s razlogom sam otišao tamo, tako da uz nevjerojatnu ludačku opet sreću da letim na čoveka koji je otišao u kazinu, sve stavio pare na mene, tako da ne znam ko, tako da prelepo vreme. Četiri godine. Ja sam potpisao profesionalni ugovor i taj profesionalni ugovor sam odradio.
Tako da, da. Aj, podsjeti nas malo na igrače koji su tu prošli, koji su kasnije i NBA i sve, zato što pa, ljudi zaboravljaju. Da, NBA ne toliko kog zove, nije bio Bobby je NBA, tako da, Bobby je znam od ranije, ali kad sam došao, kako Mute rekao, slušaj, i da ništa ne znaš, igraćeš 15 minuta. tako smo počeli, tako da lakše je bilo igrati ovaj, posle te rečenice. Ali ovaj, došao sam tamo 18 godina, u Atlasu sam malo zakačio igranja seniorske košarke. Trenirao sam, mislim, bio sam pripremljen timo dve sezone. I dolazite tamo, totalno, aj, ono, sa 18 godina sam od kuće otišao prvi put, onako, ono, kao je super, kao 18 to godina živim sam, top, i ovaj, ali onda shvatite da je to ono drugačije, totalno. I sad, kad vratim film, ulazim, smeštujem u stan koji su mi dolazili iz kluba, nisam birao, niti mnogo, ne birao u tom trenutku, sa 18 godina i sa, naravno, jedva sam platio buyout da izađem ovaj, iz Atlasa, da, i ovaj, dolazim tamo i na spratu živim, na četiri sprati bio, dijagonalno od mene Nebojša Joksimović. I ovaj, ključna figura od tada, jer bio mi je, mislim da mi je bio i onaj Čali Keva u to vreme. I kada letite opet, pričam da sam imao sreću da mi on bude komšija i da me on uzme po svoje i da on brine o meni. Tako da je dosta značio meni za taj razvitak klincu jednom od 18 godina Balavcu, da imam takvu jednu osobu koja je pošten čovjek i normalna jedna glava, da ti uzme po svoje, da ti bude tata. Tako da ovaj, on je godin dana tu živo, pa se prebacio stan drugi u tom naselju gde smo živjeli, Hemograd čuveni, a došao mjesto njega je došao čovjek koga je Muta doveo da me uči kako da igram u poziciju, Miljan Pavković. I još jedna... Pitali su te za mišljenje Miljanu, nego nisam htio da baš toliko... Da, tako da opet jedan vrhunski čovjek, igrač sa toku iskustva i takav igrač, jedan da je nevjerojatno, i on je rekao, ed, sad sam ti doveo ovog da ti nauci pick and roll da igraš. I stvarno, kakav potez. Tako da, ovaj, to šta je on meni govorio, kako da gledam ovako, na terenu, van terena opet, tako da mislim da zasluga možda tih 4 godine tog od klinca, tog 18 do 22 godine, mislim da je dosta zaslužni su njih dvojica kako sam oblikovan bio. Ovo je bez roditelja tu kao sam živeo, njih dvojica su imala najveći uticaj i zove na mene i na moje odrasanje i košarkaško, a i ovako kako da se ponašam, kako da poštujem starije igrače, kako da gledam ovo. Imao sam ja to, nisam ja bio neki drkoš, ali sam imao sreću da budem poslat kod jedno dva vrhunska čovjeka i jedno dva normalci. Na kraju se desilo da, na primjer, Joksin sin se rodio, on se rodio u Beogradu, nazvali su ga Stefan i ja sam ga krstio, da. Tako da, da, to je Kumić prvi. A gde si sad? Kumić mi je sad inače otišao u Baskoniju, tako da on im ovaj, otišao tamo da bude kuzove po njihovom školom i da uči i da bude tamo, tako da, dobar mi je Kumić, ja mislim, tako da, ovaj, to je to. Ali ti kažeš da sam letao... Ali priča, sad se vraćam, pričao sam, opet sad, bio sam malo sebičan, pričao sam o sebi, kako sam ja prošao, ali bile nevjerovatne družine. Stefan, samo priče uživaju ljudi, znači samo kako te vozi flow, znači vjerujem ljudi najviše u tom živaju. Ovaj, bile jako, znači, super družina, znači tako smo se dobro družili, mali grad, nemaš ti kako zove tu mnogo kako zove da odeš, gde ja mislim da smo se razdvajali, ajde ovi što su imali porodice, pa kad je tu, ali mi, na primjer, posle toga kad je došao Maki na punih 18 godina, pa je tada došao, pa su ga tada kupili iz FNP-a,
Ja i on, ja mislim da smo se samo razdvajali uveč kad spavamo. Znači ono, i ono, pošto on je morao ono da spava, da odmora između treninga popodne. Ali konstantno smo ja i on bili kako zove zajedno. Bobby, ba, sećam se Bobby kad sam došao ovaj, u Vršcu, on je već tada bio ono, mlađi kategorije, su njega, oni su ga pokupili ranije. Kroš Džembal u Vršcu. I ja krenuo sa Bobijem. I bili u restoranu, u hali je bio restoran M i tu smo se hranili. I ja i Bobija, aj kao kao do grada, pa idemo u Zoje kući. Onda. I ja krenuo sa njim. Kaka greška, kaka kiks. Bobija su svi ga obožavaju i sada ga svi obožavaju. Je, takav je tako što Bobi što je sada, Bobi je bio i tada, nije se ono promenio, jedna osoba koju ne možda ne voliš i ovaj, i Bobi ide onako veći od svih, ide kroz ono i sa svima se posled. Trajalo je, e, dola za kući. Posle 500 metara sam mu rekao, Bobi, idem ja uz ove kuće, vidimo se sutra na treningu. To je bilo nemoguće. On se javio da se ispriča sa svima, ovo, njega svi znaju i on se sa svima stane i ispriča se, faca jedna velika i, ovaj, i drago mi da imao takvu karijeru ovaj, posle toga da je ostvario sve što je ostvario, jer stvarno zaslužuje jedan super lik. Pominješ Mačuna, Joksimovića i Pakovića. Mi smo stalno govorili o tome šta se dešava sa igračima kada odu u penziju, a nisu napravili toliko neke karijere, ne Mačun sad, ali Pavković i recimo Joksimović više ovde na lokalu. Reci mi, jel su pronašli oni svoj mir u smislu nečega posle karijere sve ti se menja? Kum ja mislim da se našao, mislim da vidim da sad kako smo se ono sretali, sad kad sam se vratio ovaj, u Zvezdu pa sam imao prilike da putujem za Ljubljanu na utakmice i to, vidim da je u miru, da se pronašao, da zna šta ovaj, da radi, tako da ovaj, kažem ti, nije normalna je osoba, tako da mislim da je ovaj, da nije mi čudno kuzove da je mogao da nađe mir i da bude da vodi taj neki normalan život. Pavki je trener, tako da ovaj pratimo, sad nisam poslednjih godina nisam baš ispratio, ali o, bilo je, vodio on to lepo kuzo tamo u Sloveniji. Jeste, da, vodio je da li Liriju ili... Ne, Ilirija, ovaj... prenosio sam ih, Ilirija i ovaj drugi. Ilirija, kratko ime, ja mislim. O, sad stavim pa ćemo naš, Šenčur. Jeste? Tvoj omiljeni Šenčur. Ja mislim Šenčur da vodi. Ja mislim. Pogledaj, Šenčur, ja mislim da sigurno vodi. Da sam pravilno, Tamo imaju dva tamo, znaš, tako da... Kaže da prenosio sam ga života mi, baš sam se iznenadio. On je jeste Šenčur. Jeste, ja, jeste. Da, Vršac pa Šenčur. Da je I to tipa asistent, pa da, bio je, ovo sve, da. On je igrao tamo, pa je kako zove... Jeste, to je završio dve godine. Pa je kako zove, onda postao bio asistent i onda je posle preuzeo. A kako kažeš to da recimo igrač njegovog kalibra nije otišao dalje od regiona? Jeste igrao u Nimburku, igrao u Rumuniji, ali u smislu da li je mogao da on napravi neku veću karijeru? Zato što ga se svi sećamo kao majstora na play. Da, pa ako sad, on je igrao u svim jakim ekipama u Jadranske lige, a Jadranska liga je tada bila jako teška i jako jedna liga uzove sa mnogo klubova koji su bili jako dobri. Tako da on je bio glavni tu, mislim, bio je prvi play i vodio ekipu svih tih i Vojvodina, Budućnost, Hemofarm. I zdravlje još na početku. Ne, zdravlje, da, to je da kažeš naša liga kad je bila strah i depet naša liga. Tako da, znaš ti to bolje od mene. Tako da, ne znam, mislim da je bio u svim tim klubovima jakim i da je imao sad šta je, koja je razlika opet? Ja mislim da je njegov problem bio visina. Visina, da, mislim da, to je očigledno. Ne njegov problem, nego problem ljudi koji gledaju i kažu treba nam više, treba nam neki koji će suvali. I to je to što su mnogi stradali. Nisu htjeli da rizikuju sa njim, misliš, u nekim većim. Da, mislim da je samo to. Kako je on to kad zastane u dvokoraku, kad tu gde on provlačuje loptu uz ove i ono i Bobio kad je pakovao i ovim centrima, tu gde ta stajka, ali opet je to
ta visina, on je na taj način morao da igra zbog tako visine je, i tako, tako je, tu je tako kako je provlačio i sve. Provlači. Da, neverovatno. Da. Ti kad pričaš o Hemofarmu i o vašem sastavu, nije takav sastav bio u Leskovcu, a mučio je sve nas. Da, ba, da. Dakle, imaš i dvojica, Žuća i on. I čak, možda ima krilo, tamo. Bilo je krilo, kako bio se zove? Doderović, bili ne, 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 kako se zvao posle? Ja sam mislim da sam njega i zakačio. Ne znam ko je bio u to vreme. Sad će da javim naš. Ko je bio krilo u zdravlju? Nije bio Mikica Marković, nego bio je još jedan, sad ja mislim da je pomoćni trener. Sad će da ja, ne briniš. Sad je pomoćni trener, sad sam ga kog zove. Ljudi, javljate Žuća, Paković i krilo u zdravlju u tom periodu. Bio je, mislim, Mikica Marković, a bio je kog zove, bio je još jedan, kažem ti, ne brini. Pazi, ja sam igrao, evo sad su izašli, ali ja sam igrao kad su igrali Marko Cvetković. Marko Cvetković. Slađan Stojković, dobro, Mišavić, da. Dojčin. Da, to je pre Marković, da. To je Roko Nišić bio je pre Roko, on je bio pre Pavke, pa Pavke je posle ovaj bio. Da. U svakom slučaju to su igrači koje mi pamtimo i oni su razbijali i da. Ti kada se spremaš za utakmicu, spremaš se za ozbiljnu utakmicu. Da. Nije to bilo, žao mi jer mislim da je to mišljenje koje je važilo za playmakera da mora da ima 195 i više, da je to u stvari njemu uticalo na karijeru, ne njegov kvalitet. Čučić ili Stanković? Da nije, ali? Nije. To je kasnije. Nije, mislim da je Cvetković. Nije. Cvetković je bio, da. Da, ali, mislim da je bingo, da sam na njega. Bingo, da. Mislim da sam na njega mislio, da. Da. Stefane, mnogo pitanja, mnogo različitih tema. Pazi, ide do toga, koji igrač s kojim si igrao da ima najviši odraz? Do takvih pitanja ide, možeš misliti. Jel ti pada neko na... Pa, pokojni Hani je imao... Jeste, da, on je stvarno bio ovaj, da, i iz koraka i iz naskoka. Nevjerojatno, da. Znaš, ko je bio pakleni igrač, a ovaj, isto imao dobar odraz? Delonte Holland. Delonte Holland. On je što je bio u... Varezu je postao. Da, on je bio u Atlasu prvi. On je u Atlasu bio, on je bio na nešto najbolji strac. Da, da, kakav je to skorer. Traku ima, tako da, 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 da. Kakav je to skorer, majko. Delonte Holland. Daj priča nam još malo u Atlasu. Ta sezona. Pa... Pa čim je bio buy out, znači da ono... Ne, da, to sam sva sreća i namestio sam da imam 50.000 buy out. Znači je bilo ponovno po starim pravilima repstivci 150.000. Tako da... Ovaj, da, to je sva sreća, ovaj, moj otac je to dobro odradio. Da, tako da, ovaj, pitali su ga, pa što, kao, što ne verujete, kao, ne verujete vašeg sina. Moj otac je rekao, pa ne imam 150.000, ja verujem, ali ne imam 150.000, ja bi stavio na njega. Tako da, bila je ta glupa jedna priča, na kraju su držali klub zbog mene i Rakija. Pa da. Raković u San Petersburg je otišao i ja mojih 50.000. Rakija je bio i kad se to potrošilo. Bukvalno je klub bio dok nismo mi platili. Sljedeći posle nije postao. Jesi s Rakovićem u kontaktu? Da. Nisam, vidio sam ga. Da je Bre bio toliko dominantan u tom periodu da je radio neke stvari. Pazi, centarska linija. Marko Lekić, Milovan Raković i Nikola Peković. Da. Da. Pekme nam je običao da će doći u gosti, pa ćemo da ga podsjetimo na taj period. E, to je možda najjači, ali ljudi ga posle gledaju kuzove, ovaj, kad je ono, u teretani i sve to. Ja sam sećao kad ga je Žara Vučurović doveo u Atlas. Ja sam te igrao za 86. Tada je bila juniorska liga kod Dragana u Žitku i igrali smo s Atlasom prvu fazu i on je došao tada i vidite tu prirodnu snagu, to neverovatno. I sad on nije bilo sad koordinisan to šarkaški pokret, da, i sve da, tek to je kasnije. Već za sledeće kolo, znači obrnuli smo ceo krug, igrali smo kod njih tamo na Tošinom bunaru i ovaj napredak taj rad sa Žartom kao drugi igrač da je došao. I posle toga ta teretana je bio Dmitar Mačeta kod ovaj bacač diske, kugle je on bacao. Teretana, šta su dizali on, Leka i Raki, to je teretani bio, to je bio teretani haos. Tako da, ovaj, stvarno, da, posle
prve te godine ih je prešišao, bio je, radio je dosta i video se taj kvalitet, nisi mogao da ga zadržiš, stvarno je samo napredovo. Te prve godine je otišao na, bio je na vojnoj licenciji Aval Ade i Žare, Miško je poslao Žareta u Aval, da bude prvi trener Aval Ade i, ovaj, i on je spekno nastavio, samo išao, posle se vratio kod nas i nije, ja mislim da posle Aval Ade nije ni igrao, ovdje je bio već prvi centar do kraja godine i onda su ga, znam da ga je Luka teo da ga vodi u Hemofarm, ali je prešao u Partizan, tako da, neverovatno nije. Pa je sad ovo pitanje. Piti, da li se sećaš, šta je Mute rekao Bobiju na treningu kad mu je ovaj rekao da mu je san da ima Audija? Ali ima ta priča? Ne mogu se. Znači, ovo je nešto i... Ovo je nešto interno. Da, interno. Verovatno je ovaj čovjek prisustvovao. Ali, ajde, Pefi, da se vratim malo na ovu reprezentaciju. Priča nam o Dobriću i o Davidovcu. Jel se uredi kada mu kažu Davidovac, a? Pa, mislim, ne znam. Ne, više ogluglo. Mislim, da, ogluglo, da. Da. Sad su reprezentacije... Ali neki od nas govore kako treba. Tako je. Igrao si sa njima, znaš ih obojicu, doduše Davidovca tu jednu sezonu. Jel vidiš da možda u ovoj reprezentaciji imaju svoju luku? Da mogu da je pronađu. U smislu, nekako su iz drugog plana. Nisu tu kao glavni igrači. Dobrić jeste petorka. Pa da, mislim da Šege nije u nekom drugom planu. Barim po minutaži ovome što sam ja do sada... Nije se pričalo toliko o njemu. I kad je bilo oni otkazi i sve. Da, pa, možda znaš, se nije bilo... pričalo, ali mislim da kod trenera Pešića ima tu je po minutaži u dva igrača koji imaju i kao slobodu i u napadu i sve to, tako da... Milutinov, Bogi, pa on. Da, da kažem, tako da mislim da je i on dosta sad u tim godinama da je napredovao i košarke koje je sve odigrao i koliko tih utakmica sa bitnih i sa toliko pritiska je odigrao u svojoj karijeri da je sasvim normalna taj neki onako put i sve to, sad je dobio, sad je prvi put u 12 na jeste, prvenstvu. Da, zato i kažem. Da, iz toga možda zbog toga, inače ovako, što se tiče igre i svega toga, mislim da tu ne manjka i koliko god na Euroligi i u Zvezdi i sve to, tako da nemam je, ono je stvarno, kad nisam bio, stvarno mislim da su, sad će se možda se u obrazi, jer sam ga dosta zezao, oni deki su mi bili omiljeni igrači, dok, kad sam bio van, kažemo, slačionice i kad sam kao navijač to gledao i posmatrao. Jeste pričali Virtus? Malo, jer ja sam mu nudio Virtus da mu završim kako zove prve godine. Kad on nje rekao, da, ajde, neko, to ti ja završim, to ti je to. I sad, posle toga, kad sam saznao sad pre kraja ove sezone, kad je krenulo ovo, sad ne možete sakriti, mislim, ne sakrivaš ništa sad u današnje vreme. I je rekao, dečko, 5% da si mi prebacio na račun. Znači, ja sam ti nudio kao, ma nisi nudio dobre uslove, kao je rekao, dobro. Tako da, opet, momak, ne na mesto, nego stvarno jedan, ono, za sve izborio svojim radom i kako je igrao i sve to, tako da nemam njega. A Deki, može mi Deki broj 1. I posle kad sam, kad sam došao i kad smo krenuo u toj dnevnoj konverzaciji, ovako sve to, nekim teškim emocijama, samo sa njega pogledam, jer smo se zagrevali, Deki, Šegi i ja, tu smo bili i Laza. I samo na primjer kad mi je teško, kad me sve zaboli sve to, pogledam Deki, onda mi zove, nekako ima tu uvek vedrinu i pozitivnost, iako nije stalno to tako, ali tako meni daje znači, tu, ja. Da, meni tu daje tako tu energiju i super jedna godina sa Dekijem i drago mi je da mogu Kuzo Dode i da naplati sve to, tako da jedna dva fenomenalna momka. Kuzma stalno priča o tome kako je Dejan Davidovac spor, ali da to spor ne mora da znači da je loš. Kako igrati sa njim u smislu na terenu? Ja, gde znaš da će da bude na pravo mesto u pravo vreme, da znaš da će da radi prave stvari, a nikako se fizički ne ističe. Meni dođe neki put samo da ga isforsiram, jer je u toj meri toliko dobro vidi, čita, da je to nevjerovatno i neki put, ono što kažemo, prekombinuje se neki put, jer to on iščita potez dva unapred i neki put ne stignu da ga isprate.
I onda došlo ispadne to loše, a u suštini ovaj, dobra je bila ideja, tako da ono čuveno finte, mislim, tad nisam igrao protiv Reala, kad je digao, mada, ja sam skočio sa one stolice, znači prepalio sam se, kako zove, kad je digao, kako zove, posle sad, ono, naravno, sad u ovo vreme memače su krenule odmah, kako zove, kad diže, ono, ludi letni ples, i tako da, i svaku bitnu utakmicu su odigrali obojca na najvišem nivou. Sad kad, dakle, smo da već, govori. Kad smo već u ovom vremenu, a sam si rekao da si ogledao bar juče 4 utakmice, imaš neki uzorak, kako ti se sviđa ovo svetsko prvenstvo, ili imaš, ne računamo sada našu reprezentaciju, ili imaš neke reprezentacije koje su te oduševile ili nisu, ili bilo šta? Pa izjednačeno, to bih rekao, to mi onako, kako bi u jednoj rečenici izjednačeno, zbog nedostataka igrača ovih koji su nisu prisutni, tu se svelo da bude onako izjednačeno. Nisam gledao Kanađane dugo i pogledao sam ih ono protiv Francusa. Zaista deluje to jako dobro. Mali iz Oklahoma, stvarno je kako zove ozbiljan igrač. I danas im je drugo poluvreme bilo opasno dobro. Da, opet su krenuli 10 razlike vole Letoni. To sam Letoni vidio, volila, igrala Letoni odlično, pašlo ih, ali 25 razlike na kraju. Da, baš dobra ekipa. Mislim, ja kad sam igrao, mi smo igrali s Kanađanima, mislim da je samo ovaj Bele, Olinik, Olinik je bio tada u ekipi, da. Tako da, oni... Kako Amerikanci čine i taj njihov tim u smislu da su... Nisam ih toliko gledao sad, iskreno kažem. Gledao sam malo kad su igrali protiv... Repriju sam gledao sa Slovencima, ono, kad su igrali, malo sam to uvatio. Da, ono, bez Dončića. Da, kad su igrali protiv Španaca, sam teo da gledam, nisam našao... Si gledao to, jesi? Nisam. Slovenija, Amerika, nisi gledao? Slovenija, Amerika sam gledao. Da, onda si mene slušao. Da, nisam gledao sa Špancima. Aha. Sa Špancima nisam gledao i sad sam malo uvatio bio utakmicu. Juče sam... U nekoj od ovih repriza što sam vatio sam... nisam reprizu, gledao sam drugo poluvreme, kraj četvrtine sa Grcima, to sam gledao, da, ali ovo već je bilo gotovo, da. Dan kontest je bio, ono, jeste, da kucavali su jedni drugih u posljednici. Tako da, nisam ih dovoljno gledao da sad, ajde kažemo opet, ako ćemo po imenima, u odnosu na prethodno što se pojavljivalo, je, ono kažem, nisu ta imena koja najzvučnija doveli, ali ne znam sad, kažem, nisam toliko upućen u njih. Litvanci su uvek, Litvanci uvek ne znam Litvanac, uvek i tu su kogu zove, taj kult njihov je neverovatan i oni su uvek, ma šta kako igrali, oni su uvek opasnost, tako da to su oni su tu. Nisi svesno koliko te ljudi hvale, Pefi, ovde, izvini Kuzma, znači, i šta se pitaju i koliko ti se zahvaljuju i koliko, imamo 2200 ljudi u lajvu, a ovaj podcast će sigurno da vidi ko zna koliko desetina hiljada ljudi ukupno. Kakav si utisak ostavio na njih? Evo sad ću ti pročitam samo posljednji komentar koji onako šalje, kaže, Pefi, legao si mi večeras bolje nego ovih prijatnih 20 stepeni i vetrić. Bravo za podcast. Tako da vide da onako pričaš potpuno opušteno i baš ljudima prije, tako da znaš da... I opet da znaš, nismo blizu kraja, ako misliš da je krenuo odjava, nije. Ajdemo malo ipak neku ozbiljniju temu, ipak govorimo opet o nekome koga nažalost nema. Pitaju te za rad sa Dudom Ivkovićem. Sad često počinjem ove rečenje da sad sam radio... pričali, dohvatili smo se opet i ne možemo da zaobiđemo, naravno, kako sam ga ja nazivao, generala. Bitna jedna ličnost u mom razvoju, opet i košarkaškom i životnom. Došao je možda u najpotrebnijem trenutku za grupicu tih mladih momaka koje je Moka ubacio opet u prvi put onako u vatru. On je to glavnom tih, pa jedno 5-6 momaka je se zadržalo i dodao je još par tih talentovanih i iskusnih igrača na tu, da napravi bazu. I opet je bio je, što kažemo, proces. Mislim da je imao je, znao je šta želi, kako želi da pravi.
A ovaj, da, neverovatna ličnost. Neverovatna ličnost. Sad, danas sam se čuo s tatom, kao, nisi se mene bojao kako zove koliko je Dude, čitao je intervju. I ovaj, ali ne, stvarno, njegovo to držanje i kako ta njegova ličnost je stvarno neverovatna. I ovaj, bukvalno sve možete da ako hoćete, mislim, to vreme mi ne kapiramo, ne kapiram ja sa 19 godina, 20, to jednostavno buntovnički sve to posmatrate i gledate i mislite da je to nešto upereno i protiv vas i da vas i možda i neko ne voli, šta znam, totalno gledate iz nekog krivog ugla, ali sad kad je prošlo vreme i kad ovako kad sazrite kao ličnost, drugačije se onda posmatraju ti periodi, ovaj, i mislim da stvarno je barem u mojoj karijeri to repstivno je namešteno da imam dva trenera koji su upali u pravo vreme našeg života i igračke karijere. Tako da jedna kultna ličnost, sad mogu bi do sutra pričam o Dudi i o šta je sve uradio u tom periodu. Kažem, eto, možda što je žal što nismo otišli na olimpijadu s njim i što je bio generalno neki cilj tada kad smo krenuli taj 2008. da sarađujemo, i dve, možda kažem opet dva najveća poraza repstivna, jedan je bio sa njim polufinale Turska, tako da eto, sigurno još jedna medalja i kažem, eto, neke olimpijske igre da su nam ako eto falile da zaokružimo tu sa njim uz ove celu sliku, ali opet kao sam rekao, i gospodin i uličar i sve, zna na raznorazne načine da razgovara s vama i da pristupi sve to, tako da opet možda onako čvrsto kova i sve toga, ali je iznutra isto bi znao i da bude i onako zove, imao je momente, rijetki su bili momente, ali imao je momente. Ali imao ih. Da, imao je momente kad vidite, mislim, koliko je stalo do svih nas i kako je to on kupljao i te svako leto, pred svako prvenstvo smo išli kod njega kuće, on je to pravio večere i uvek je okupljao celu, medic, da, uvek je okupljao celu ekipu i stručni štab, tako da imao je stvarno manire i sve to je jedna, kažem, jedna legenda. Delo je da je tebe sa strane, da te posebno poštovao u smislu da se dešavalo mnogo puta kada se uključi time out, da on krene i ti kreneš. A sad očekuješ da Duda plane i da ono razbije, a ono ispoštuje tvoje mišljenje. I to, mislim da sam, to su time outovi kad je to poslednja, mislim, to je bilo Slovenija, onaj kultni time out, sad mi je neko poslao to, Krli mi poslao, to je 13. godina kad je ono, Teo je bio povređen, to je bilo bez, i bez ikoga smo, ono, i išli tamo, kažem, ikoga zvuči ovo što pričamo, kapitalaca, no. I tako da je jedno čudno prvenstvo, a taj uspeh, zbog toga smo išli na svetsko, da ti, no. Tada nismo, sećam se, ta utakmica protiv Italijana je bila finale svega, tako da tu smo uspeli da ih pobedimo i da se kvalifikujemo na svetsko. A Evo, Peter, kaže, nek ispriča za onaj time out sa Dudom kad je raspoređivao Krleta i Katića koje na da, četiri, da, koje četiri, to je četiri, da, to je taj time out, ali imao se, znači, možda fen, ono što kako nazivaju, šta mi je jedan put govorio. Ja sam bio, uglavnom sam bio na tom lošem kraju tih napušavanja, a, i svega toga. Da, često sam se nalazio što neki put slučajno, a neki put naš ono s razlogom. Bila su dva jedan put napušavanja. Prvi put je bilo, prijateljska smo igrali u Istanbulu sa Turcima i ja, znači, ušao da čuvam, ne znam koga, bio je ono, na kraju sam završio na Omer Onanu, on mi izvečario, ono, ja tri fala za, no, tri minuta, ne znam, znači ono, tri napada, bukvalno, ja mislim sam tri faula dobio, komentalo na najveći, i mislim, šta ja bi se, poslao bi se u slačionicu, sam sebe bi, ono, otišao bi kući, rekao, ja, dosta, mislim, nije to taj dan, nije to ta utakmica, rekao, sedi malo, i ja vidim, već izmjena ide, ja tri faula, 30 sekundi, idem na klupu i sad,
je te sad ovako brzo da sad overim sve da sede na kraj klube, da mu, kako sam krenuo da overim prvog pomoćnika za ruku. Gde si? Gde si paš? Šta je on meni se izgovorio? A ovaj, iako je slovo na ovaj podcast, ali... Ne, ne možda da ćeš slovo. Da, da, zato ti kažem, ali opet, znači, ovi su se, ja sam, kako sam se krenuo, ovi kao, do one glave, svi, kako zove, ta, tako je, tog žanra je bilo. Ja sam samo uverio sve do kraja, sve do kraja klupe. I sad, vratili smo se mi sa tog turnira i sad u Kovilu smo bili smešteni i sad meni, e, Step, dođi ovamo. I sad vidim da je nemam krivo bilo što me baš to niko mene napušio. Ali meni, mislim, ja sam znao da je bilo, mislim, možda ne sve to, ali pa, sam zaslužio. Pa, se izvinio, se samo smirio. Ne, slušaj, sad, to ti pričam koliko je, kako ga je on stava bio, sad neće ono kaže, e, Stef, izvini. Pa vidi, Lafe, znaš ono što si uradio, je rekao treneru, je rekao, ja bi sebe na ono, kako zove, sve razumem, kako zove, je rekao, mnogo sam pogrešio, je rekao, i ono, žao mi, jer sam ono, ostavio, i te, ja sam onda posle morali koristiti više i neko relaciju, je rekao, stvarno, je rekao, moja krivica, znaš ono, mislim, ne znam, napravio sam glupost, ne mogu da vratim nazad, a rekao, ali da je glupost, glupost je. Pa kao vidiš, Lafe, to treba bolje da si izrego. Da, šalje poruku, da mu je žao. Da, njegov način, mislim, i on je vidio da je možda preterao, ali ovaj na svoj taj ne neki može način da sebi dozvoli baš da ide na drugi način. A druga stvar mi je Bjelica me jedan put domestio. To je bilo evropsko prvenstvo, mislim da je bila Litvanija nešto. I sad radimo i sad stojimo na strani pomoći, ja i on ja sam bio gornji, a Beli je bio donji igrač na pomoći. I utrčava ovaj meni iza leđa, koga Bjelica vidi. I sad ja kontrolišem ovoga rolera i kontrolišem prvog onog tog čovjeka gore koji je na kapici. A ovu dvojicu Bjelica treba da on ih vidi jer je on posljednji igrač odbrane. I ovaj utrčava i pljas polaže, nigde nikog. On se okreće, ko je, vidi mene. Na lošem si mestu. Da, i ka meni kreće, kako zove, bukvalno je došao ovde u facu i ide na pušavanje i sve to. Samo posle. I idemo sad voda, kao time out. Izvini, brate. Bjelica. Znam da je Bjelica. A beži me tamo, kao izvini. Šta izvini? Jer što nisi rekao da je tvoja, brate, bila. Prijavi ako smeš. Da, prijavi ako smeš, Dudi, da si ti pogrešio, tako da niko se nije dobrovoljno prijavljivo kod Dude kad pogreši. Divne su ti anegdote, i zaista ti zavidim ovako, jer imao sam i ja prilike da radim sa pojedinim trenerima s kojima si ti radio, nažalost sa Dudom, samo 3 dana. Ali zašto mi je ovo interesantno, i pričao sam ranije, ali mnogo davno. Zato što sam pojavio na treningu OKK Beograda da malo pomogne našoj igri. I sad dolazi Duda, pazi, to je od 91. do tada, znaš ko je, ali da. ne možeš da ga sanjiš da ćeš ga vidjeti na terenu, naravno što ne mi u OKK Beogradu. I on sad nadzire trening i sad svi se trudimo da budemo što bolji. I ja skinem neku loptu u odbrani i pošto su svi u zentu da ne pogreše, a moj čovjek ostaje iza mene, ja idem prema košu. I sad ne idem sa idejom da dam koš, nego idem da im ko će da skupi da podeli. Međutim, kako ja idem, tako svi čuvaju, ja idem i dođem do kraja. Ja koji nikad u karijeri nisam pretrčao ceo teren da bi položio, ja položim, ali vraćam se onako malo, znaš, pun se. I sad najveći je šok, nije što je on to prokomentarisao, nego što je znao moje prezime. To je meni bilo, on je rekao, Kuzmanović, ti budeš bolji igrač od toga da ga trčiš od koša do koša. Znači, šok da mi zna prezime, jer je došao na, to je prvi trening, i drugi, jer je to od tog dana. A imali ste markere sa prezimenima? Aha, imali sigurno. Od tog dana nisam to uradio. Pefi, idemo i dalje o trenerima. Pitaju te, ako se ukaže prilika, pitajte ga za mlađu kojemu je bio pomoćni trener Rusiji i ovde malo u životu u Sankt Peterburgu. Mlađa posla iz Bugarske, a mlađo, šta radiš, trebaš da pripremaš ekipu. Da, mlađa je bio prvo mi je bio u Atlasu, u mlađim kategorijima. On je, tu smo se upoznali, to je bio pomoćnik, a onda posle, kad sam došao, vidim njega u Zenitu,
mlađe kategorije. Nisi znao, nisi? Da, nisam znao. U stvari, lažem, znao sam, jer ovaj, opet to je ta ekipa, Todor i znamo se dosta dugo i ovaj, znao sam zbog toga kao informativno. I onda sam ga, mislim, ono, smo tamo jedan put kako se izdružili i sve to. Kad sam ja otišao, onda je on postao, kad je Plaza bio, bio je pomoćnik u mlađi, a život je, boli glava. Mislim, da. Opet, grad je specijalan u našoj familiji, jer mi se tamo čerka rodila, tako da, aha, da, ona je Sofija Stefanovna Marković. Tako sjajno. da, ali grad je muzej. I, svi kažu, da. Da, fenomenalno. Pa i sad, ovog trenera koga pominjamo, šta misli o izjavi italijanskog prcka, mislim na Podseka? Popićemo par piva i onda razmišljati o Srbiji. Kako generalno vidiš način na koji on vodi ekipu? Jesi imao neke, ili ti se nešto ukrštalo sa njim i ostalo ta energija, ono što je uradio prošle kad, godine? Sad opet ekskluziv. Kad je bila frka, kad je Svaleta terali i kad sam ja ovaj, malo po Instagramu ovaj, komentarisao odluku uprave i, ovaj, i to bilo je kao da će mene teraju. Ovaj, prvi koji mi se javio, nisam imao broj. Brate, very congratulations, kao you have a balls. Ja, Podseko. On je to bio CDVT, tako već? Ne, u Sasari bio. A on je tamo bio? Tamo bio trener. I zove kao, mislim, ne znam, nije imao telefon, ovo drugo telefon. I da ga zovemo sad, da ga pitamo šta to priča. Da, ne. Ali gledaj, jel ti delo kao iskren tip, sve ovo što radi, jel delo više kao show ili ti delo je kao neko ko jednostavno tako funkcioniš? Pa, ne znam, nisam imao prilike da kažem ti ovako, kao, to je radio, mislim, u svim klubima koje je vodio. Jasne, mislim, i kao igrače, ja sam kao igrača. To je ludo. Sad ćete kad je u Verezu farbao kosu. Jasne. Pa, mislim, on je, jednostavno, imati igrači kada na adrenalin udari, to je, jednostavno, ne možete da se ovaj, suzdržiti. On je, mislim, takav, mislim, čim adrenalin udari, da je to, da... Kraj, ne, gotovo. Ajde da ispucamo drugi freebet. U sredi, ajde da dođemo do 1000 lajka, pa ćemo da pucamo drugi freebet. A umeđu vremenu, ajde dok je Stefan ovde, da proslavimo svi zajedno 25.000 pratilaca. To možemo sad u ovom trenutku, dok je Stef ovde, to je jedna lepa cifra, tako da... Evo, viš da sam dao da ćemo... Kako da proslavimo, koliko nam fali? Pa evo, otvori voc. Da, fali će nam, ma, sad kad krenu zbog toga da rade, onda će... Ima zaista mnogo ljudi mnogi te pitaju sve i svašta, ali ajde da se vratimo u ovu priču. Sutra igramo protiv Južnog Sudana. Pretpostavljam da ne poznaješ Južno Sudance. Ne, ima i iz Fenerbahče, sam vidio. Sad nisam gledao roster, da. Trojko, ne, Šejok. Vidio sam, da. Ima igrača koji nisu, ono, da kažeš, nepoznati. Oni, Ben Gabriel, pa onda Omos. Iskreno kaže, nisam gledao roster. Da, vidio sam samo sad kad sam bacio pogled neku... Kako se priprema ekipa protiv nekoga koga uopšte ne poznaješ i koji igra isto divlje? Dakle, kao Portorikanci, oni igraju na svoj način divlje. Pa opet je ključ onoga da se držiš svoje igre i svoje, znači da to treba krenuti, da se nametne svoj ritam, da se nametne čvrsta odbrana i ovaj ozbiljan pristup. Uglavnom imate, sad, ajde, ovo nije ovo je svetsko prvenstvo, ali ima, na primjer, ti utakmice gde si favorit. Ja sam to zivao effort utakmice. Znači, ako ne pokažeš dovoljno kog zove dovoljno poštovanje i svega toga, bit će utakmica, tako smo mi izgubili, ajde kažemo, titula ove godine u Zagrebu. Jer čisto je bila kako zove, lako ćemo mi, upalit ćemo se, upalit će se ovaj, upalit će se onaj, i na kraju dok se ti upališ, ovi sve obruč, to ali, je ali, ipak ali, ali to je stvar, jer dozvoliš ti protivniku da se razigra. To je ključna reč i bio sam i gubio sam od raznih ekipa i ja sam od underdogova gubio i ja sam bio underdog pa sam dobio kroz ove. Mislim da je, evo sad kad onako završio sam karijeru, ja sam to govorio, to su effort utakmice. Posle kad onako kad sam bio stari pa sam mogao da kenjem, to su te effort utakmice. Jer ako uložiš, znači, maksimum respekta i snage i volje u to, karakter će, kvalitet će se pokazati. I tako da
Mislim da je to utakmica da i treba da eto provežbamo ovo što smo taj pad eto znači jednostavno da odigramo znači nebitno je opet da li mi njih sad 50 razlike 40 30 da je bitno samo da se na primjer ta igra da igra ima kontinuitet da mislim da će to onako da nam da podstrek za ovaj za sledeće koliko tako dve sad je forma drugačije dve utakmice igramo sa ovom grupom tako Dominikana sa Dominikana i prvo Italija tako pošto oni drugi mi treba da. Druga da. Ovaj tako da ovaj čisto da iz tog samopouzdanja da se ne tražimo kroz šut jer smo imali i iskustva i sve toga kako kad stane šut šta ćemo jer dosta je teško ako se tražimo kroz šut da igramo utakmicu jer dođe dan, mislim, ono... Dođe dan kada nemoš se povijeti. I šta ćemo onda? Da, onda ćemo potpišemo da smo izgubili ako nemamo te procente šuta. Tako da dosta je bitno da se čisto onako nastavi ta igra koju smo, kažem ti, meni se dopala nebitno što je 40 razlike, ta je, fizička, to što smo nametnuli našu fizikaliju i vidim da je posle sale kako zove na konferenciji kukao, kao, pa kao, ali jednostavno... onda se pokaže, dođe tako onda kako zove ti šutevi što uzimaju, naši šutevi su lakše dođe, jer iz tog kako zove samopouzdanje, jer ono, ne moramo, ovaj nam je dao dve, tri trojke, uf, kao, onda uđe, o, što kažu, vode uši, čao zdravo, mislim, si onda druga psihološka igra, a bio si na jednom trenutku na suprotnoj strani, tako da. Tako je. To više bih volio da vidim taj eto kako zove pristup. Samo našu sigurnost i našu igru da održimo na primjer, aj opet teško je 40 minuta, ali da veći deo utakmice bude da mi mislim da kontrolišemo igru, eto da ne aj kažem rezultat je opet neko merilo, ali čisto bih volio da vidim da veće minute te kako zove naše igre i kontrole. Ljudi ovdje uvijek idu predaleko i stalno se govori o tom potencijalnom četvrtfinalu, da li će protivnik biti Litvanija ili Amerika. Znam da da generalno ne treba da se priča unapred, treba tek da se dobije ove utakmice, ali nešto nekako to postaje... A prošle godine smo osvojili, tako? Šta, tako je. Da. Mislim, po ovo jest, tome. Jeste, da. Bilo je tako, čekam na finalu. Ali pitam te ovdje, šta misliš, ko je teži protivnik? Da li Litvanija, za koju misle sad svi da je slabija reprezentacija, čak i jeste neka projekcija da se ide na Litvance, ili Amerikanci koji su u ovom nekom sastavu gde nisu na onom nivou na kom su recimo bili 2019. godine, tad smo ih pobedili. Pa ja bih volio da pobedimo. Kogod je, ja? Ja bih volio da pobedimo. Tako da, kogod da dođe. E, koliko ćeš pratiti? Sad se zahuktavaš u smislu kako ide prvenstvo i pa, ti više uviš preču? Najiskrenije, ne, mislim, gledam, mislim, stvarno, kažem, ja to kod nas je uključeno na televizor, uglavnom na sportske kanale, tako da ovaj gledam, zavisiće iskreno najiskrenije od obaveza sad tu. Roditeljskih porodičnih. Da, roditeljskih porodičnih i da li imamo, najiskrenije samo do toga, inače ako sam kući, mislim, gledam sve, a našu reprezentaciju u svakoj mislim da ću se truditi da ispratim da pogledam ovaj, sve utakmice, a za ovo ostatak, kažem, opet zavisi se od familije. Pitao te za najdražu medalju sa reprezentacijom. Jesu ipak te olimpijske igre? Pa, mislim da jeste. Da. Iskreno kažem da je teško pitanje. Mislim, u smislu da nikad nisam razmišljao, na primjer, o tome. Znam, na primjer, dva najteže poreze, ali poreze znam, ali medalje i te stvari ne znam. Ne možda veriš koliko ovde pitaju za neku pesmu, ali već to prelazi u neke druge stvari. Znaš na čemu ti najviše navijači Zvezde zahvaljuju? Šta misliš, na kom potezu? Mišo moj što sam pustio. Da, ali... Trojka je ta. Trojka, da. Da. Ali sad sam komentarisao tu. Ljudi ne shvataju, na primjer, da je dosta bitna uloga 4 minute kad sam ušao pred kraj poluvremena. Jer je tada Partizan pravio seriju, išao je na 8, yes. 8 razlike, već bilo 9 i bilo je to opasnosti da odu na 10+. Da. A ovaj, u takvoj utakmici, petoj utakmici, ovaj, da odu i na našem terenu, uz sve ono što je pratilo ovaj, celu tu seriju i kako se zove već polako nešto bilo prazno i bilo je ono, pretnje ona će da se nastavi da bude i da igramo ono, sami opet kao u dobro korone. Ovaj bitan period utakmice i tad smo
tad je bila nekako, tad sam dao kontru neku, ukrali smo loptu, sećam se da smo tada, tada smo bili promenili, tada smo Aleksu gurnuli na sve pikove, smo ga gurali u desno, ušao je tu, ja sam ga gurnuo na Holija, Holi išao preko loptu, ukrali smo kontru ovom, i jedino što sam popizdeo je bila, bili smo, igrali su, ja mislim ako se ne varam da je to ta bila situacija, igrali su onaj transition pick, zove su igrali sa, prvo sa 4 pa 5, pa je bilo, prvo je bilo sa Lideom, i Lide je otišao na pola ko što smo prišli. I Lide otišao u pop, kako zove, i loša komunikacija i dao je otišao su na 4 razlike na poluvremenu. Mislim da smo tu čak zatvorili, imali smo, ja mislim, posle toga i neki napad da čak i povedemo do kraja poluvremena, ali taj ludi perfekcionizam, mislim da je to mi zasmetalo u tom trenutku što nismo, jeftino smo primili taj poen, jer je bilo spoljni i četvorka, lako je mogla da se preuzme to da ne dozvolimo Lideju da šutne. To je bio po meni ključan trenutak utakmice, jer da je druga utakmica bi se igrala da je Partizan otišao sa na 10 plus, na 10 plus razlike na poluvreme, tako da bi onako psihološka igra bi bila malo drugačije u drugom poluvremenu. Tako da, eto, meni bitniji možda moment te utakmice, ta završnica poluvremena nego posle. Nego to, da, kasnije. Trojke su bili i Nejtova i Kalinina i moja, kako zove, onako dosta specifične i bitne, ali ovo ne bi se možda, ne bi možda dolazilo do tih šuteva da nije bio taj 7 minuta. Pitu da za najdražu pobedu u karijeri, klubsku ili reprezentativnu, ili ima neka koja se izdvaja? Još teže nego za medalju, da? Da, to je more, da, to je more. Pa i sad, neke anegdota, kada već ljudi su oduševljeni tvojim anegdotama iz izlaska sa reprezentativcima, sa nečim, pominjao si sa Gilom i ostalo, ali ima nešto da možda izdvojiš? Tu sam slab, tu ne ofjerim. Ne, a? Da, tu ne mogu. Mogu, mislim, da, tu sam slab, da. Tu ne mogu da odajem. To su onako malo intimni. A bilo je dosta. Nešto što smije? Pa ne znam, ne znam. Nek' bude neki stranc neki. Ne, da, ne, bilo je to anegdota, ako ćemo izlazaka i toga, Himki, ta druga godina, i tada je bio kondicijni trener, je bio Jure, preozbiljan, Jure Draxler, on je sad bio je kod mene Himki, pa je, kako zove, posle toga bio Unix Kazan, koja sa Perasom je radio, i sad je u Zenitu, kako zove, jedan, pa mogu ti reći, sad možda među najboljim kondicijnim trenerima u Evropi trenutno, mislim, sigurno, da je Jure, Jure je došao onako nov u svom tom nekom sad smislu grupne dinamike i svega toga, i imao je problema u smislu kako da dopre do nekih ljudi, igrača, i sad dosta sam mu sad tu jedno pomogu, i sad stres njega je to pogađalo baš onako lično. I ja šta ću, ja već onako vidim usred sezone onako pritiska i svega, treba mi da organizujem jedno veče. I sad u Moskvi su bili dosta naših ljudi, i bili su i vaterpolisti tu, kako zove, Duško Pjetlović, Rađen je bio još jedan momak, kako zove, tu s njima, Subotić, i bilo je tu društvo, bio je Pejča, kako zove, Pejčinović, fudbaler, i i mi odlučimo da napravimo, da organizujemo u tom jednom srpskom restoranu, napravimo, došla muzika i sve to, i napravimo, jer ja pozvao i Jureta i Đenku. E, to je bio kao i on posle toga, brate, ovo mi je kao trebalo. Da, pa ako je tako dobro, daj da ga dovodimo ovdje. Ovo mi je trebalo, pa ne znam, jurite ga tamo, izlačite ga iz Rusije. Mislim da ga dosta cene tamo, i da, kažem ti, bio je kod Barcoka se došao u Himki, zadržao se posle toga i kod Kurtinitisa, i onda je posle toga sa Peresom je otišao u Ukazan, da, ukazan, i sad evo Kuzo je prešao iz Kazanja, su osvojili prošle godine titulu i otišao je u Zenit. Tako da, stvarno jedan ozbiljan stručnjak. Ajde da odrimo taj drugi free bet. Pričao je Pefi, nema neki 20 minuta, pola sata, da kakva je bila ta centarska linija Atlasa. Nabrojite tri igrača koji su učinili tu centarsku liniju. Stvarno sad kad pomeneš to, kad se čovjek seti, čovjek ne povjeruje. Da se uplašiš. Jeste. Dakle, centarska linija Atlasa, to je sezona 2005. Ne, 2005, to je 6. Ranije. A, 4-5, a? Ja mislim da 4-5 da je bilo. Pa je ranije, 5-6, da, 5-6 sam da. Bio i 6-7 je prva hemoforma, da, 4-5.
Kuzma, taman ti da smisliš neko pitanje i da lagano privodimo kraju. Ali ajde ovo što moramo da prođemo, Stefane, malo o pojačanjima Zvezde. Naravno, Teo si pričao, Davidovac se vratio, ali od ovih novih igrača, ali ima nešto što ko se tebi dopada? Jago, Gidritis, Bolonboj, ihaha, ima njih uključiš. E, apropo ono što sam pričao, kamp, ono kad sam otišao prvi put, ja vidim kako zove Hanga, o, Mađar, komu ko Mađar? Kao ovo je ovdje što sedi. Ja rekao, ma daj, nisam, tad sam ga prvi put, tad sam se prvi put ono, ali upoznao ili video Adama Hangu. Tada, on je bili, godinu dana mlađi? Ne, ili... on je moje godište. Da, on je osmo, mislim, 88. Tako da, da, Hanga je došao. Pa, igrači koji sa određenim ono, iskustvom, i ovi NBA i evroligaškim iskustvom, dosta iskusni igrači koji su neki koji su osvajali Evroligu, tako da meni to zanimljivo, dosta zanimljivo deluje i iskreno kažem, jedva čekam utakmice da počnem da... Pitaju te da li ćeš dolaziti u Ren ili ćeš da naravno. Sigurno, evo. Nema greške. Lekić, Raković, Peković. Milan Jovanović je odgovorio prvi. Milane, znaš proceduru, šalješ na lukajkuzme@gmail.com. Nalog i to je to. Kuzme, ali imaš nešto da prođemo ili da još malo se bavimo pitanjima? Pa da stvarno lagano završamo. Znaš koliko prošlo vremena? Znaš, imaš sad. Da, sad sam pogledao 3. 3 sata, ovako, a? Da. Sutra utakmica u 10, moram, baš sam baš mnogo rano. Što ti si rekao? Kao zbog Kuzme prekinao program. Ne, mislim da je jako dobro prošlo ovo i meni je mnogo drago što sam čuo mnoge stvari koje ne mogu da kažem identično koristim i ja, ali koje kad prenosim mnogo mi je draže kada dođe neko pa to ispriča iz prve ruke. Ja sam neko iz druge, zato što sam malo pre tebe prestao, ali mnogo mi je drago što si poruke koje si poslao apsolutno nešto za što smo mi živeli, za što bi trebali i ovi momci trebalo da žive, ali nekako živimo u drugačijem vremenu. Tako da mi je mnogo prijalo da slušam od nekog našeg gosta sve to što nekako često i pričam. Kada smo počeli podcast, ovo nam je otprilike bila ideja. Da pričamo znači o košarci, ali na ovaj način. Znaš, i nekada to ode u nekom drugom pravcu, zato što su jednostavno dnevne aktuelnosti. Uglavnom moramo, znaš, ako sad bude četvrt finale, Srbija igra, ne možemo mi da sad pričamo o žući i o zdravlju. Dobro mi smo krenuli da analiziramo igrače, onda da. Jedva smo votirali po kojeg igrača. Tako, ali da samo dotaknem, kad smo išli u toga, Mari Jović, da, stvarno... Moramo da ga pomenem. Da, moram da ga, kako zove, pomenem, jer stvarno me, kažem ti, prvi, došao sam u Zvezdu da bi u Megi otišao u NBA i stvarno uzove stvarno napredovo i stvarno se vidi kako zove talent nesporno imao, ali mi se jako dopada to što vidim na terenu i onako srećan sam i uzbuđen što imam takog igrača što ćemo onako imati baš osveženje. Da, jeste. Zašto nismo očekivali da će baš da ima takvu ulogu i da će tako da eksplodira za tako kratak period. Mislim da pomeranje sad opet oko pričamo, možemo pričamo o pozicijama tada sad 3-4. Meni je Willing kao trojku, ali ima, kažem ti, veličinu visok je i sve to može da pokriva, što je njegov plus kao igrača da može da pokrije više pozicija, ali stvarno mi je onako osveženje dopada, jako mi se dopada kako šta sam video za sada od njega. Stefi Tibire, hoćeš da završamo ili još koje pitanje? Pa kako hoćete, evo. Evo, još jedan pitanje. Kad sam prvi put u nekom podcastu. Pa nije, dolaziš opet, nema šta sada. Ali pa i sad, pitajte. Promenit ću broj. To. Pitaju za tu četvrtu utakmicu CSKA Himki četvrt finale. Ajde, to može se pričati pola sata. Kad su zapisači sto, izmena, nije izmena i mi dado smo koš. Pas meni, outlet pas meni, ja Djenka polaže i zove sirena. Kao ne, kao gledaju, kao ne, kao izmena i onda kao ponovo kreće. Da, i Kori je dao koš. Kori je dao, nek težak šut je dao, zove da povedu i mi smo ubacili, međutim Barci spremio bio Hanija na izmenu i šta da li pa ga je vraćao, to je bilo sad da li je vratio izmenu ili znaš kako sediš sa strane. Da li jeste, da li nije, međutim opet sad igrali smo kući, tako da čije moglo se to malo pusti, zapisnički sto baš da pusti, iako je videli, ali dobro, opet čudna
čudna situacija, da, karakteristična, jer zanimljivo, u jednom trenutku bile u fudbalu kad je Mali onaj skuplja lopte, kad je pomogao u Tottenhamu, kad je Mourinho, kad ga je dobio u slačionicu, Mali ubacio loptu, igrač ovaj dao, dali go. Mislim, učestvovanje, e sad, opet to neko možda iskusni sa zapisničkog stola, kad je bilo da lopta, da je lopta u terenu, samo možda da, pusti, da ne stisneš tu kog zove... Delo je, delo je. Da, sirenu, ali ovaj, da, mislim, zanimljiva situacija, mislim, sad po propisima, opet, on, to, oni su gledali sve to, pa su odlučivali, ali eto, mislim, mi smo kao, dali koš pobedili i nije koš, i izgubili smo 3-1 na kraju serije tu, a mogla da ide u petu, da. Mogla, imali ste kvalitet za to, da. Da, bilo, ovaj, te godine, tako da... Malo incidentu sa Heketom, pitaju te ovde. Ne, nije incident, to je, mislim, da. Ništa strašno. Nije, na primer... I ta sa Tarzuskim je bilo ono, na Sportumu ima highlight neki, da ima, da ste se uvezali ono rukama. Da, i... da, mislim da je to sve ono... Sve u domenu. Da, mislim ono, da je on sličan taj tip koji ono ne odstupa ovaj... Na terenu bila situacija nekad gde sam se našao ono, ja sa sudijom, nisam još u raspravu s njim sa sudijom i da on stavio mu loptu, ja izbio, mislim, na kraju meni. Mislim, zanimljivo se, da dobili smo tu utakmicu, tako da tu utakmicu smo pobedili. Befi, imaš jedan free bet, ali evo za kraj te pitam kako ti bilo ovde kod nas? Super, mogu ti reći, da. Nisam, kažem ti, ja nisam neko koji voli da gostuje i da bude po, ovaj, čak izbegavam najiskrenije, oprostite mi, ali novinari svi ti koji možda im se ne dopadne ovaj to što ja ne volim da dajem izjave i da budem ovaj po emisijama, ali nekim ljudima Kuzme mi to poslao davno ovaj tu poruku, a rekao sam mu kad dok sam igrač da neću gostovati pod podcastima. Jel bilo ovako, to... ti si to odgovorio, da. I onda sam ja sačekao i poslao poruku. Je rekao, sačekaj mi samo malo da iskuliram i je rekao daj kad nema koga kako se ubaci mene ovaj. Odlično, znači, čekali smo pravi momenat i pravo ti kažem, poklopilo nam se sa reprezentacijom. Da, super. Zato što je bila zaista ima smisla da dođeš posle svega što si uradio. Tako da, bilo je super, kažem ti, eto. Ovaj, drago sad kad mi prolazim, samo mogu te pokupim češće. Da, i ovdje kaže, sad pošto nije više, kaže, sad može dolazi kad god hoće. Da. Obećao sam bio, ima još jednoj osobi sam, kako zove, bio obećao, da bilo, kako zove, tako da, eto, samo se trudim, pa ću onda da nestanem. Onda idemo legalno, ono se ovaj, tako da... Ajde, idemo treći free bet. Ko stalno zaspi kada dođe kod Stefija u kuću? Ko ovaj, odmah krene da knjava? Ko odgovori dobija treći free bet? Dakle, treba da ste samo slušali podcast. Zašto je dosta oni koji su se tokom vremena priključili, pa kao, ali može da Pefi prokomentariš nešto što si pričali? Ovdje prosto piti u Hanikatu, Hanikatu si pričao i hvala ti na tome, zašto znam da je za tebe emotivno. Da, i... teška je tema, stvarno. I da. Neko, da, onako... ni možda ni vreme ni mesto, ali eto, morao sam spomenem jer je stvarno jednu prekretnicu u mom životu napravio, kako zove, ako pričamo opet, to je, pričamo sad o sportu, dotakli smo se ono kako sam kukao da nije bilo navijača korona, ali ima neke stvari koje su veći od sporta i ovaj, opet je na kraju ovo igra, a u suštini jeste, naše porodice žive od ove igre, ali opet ima i život van toga i život kao život, to je veoma bitan i tako da meni možda to bitnije od svega, tako da... Kako ti ide navikavanje na novi život? Pa... Još sad tek ulazim, počinjem da ulazim u tu teritoriju gde mi je ovaj, gde postaje da bude jako čudno i imao sam onaj period posle Bolonje kad nisam znao šta ću, da mi se ogadilo malo košarka kad sam bio ono na stempel kad sam došao ono u Zvezdu ovaj tad sam eto zove, tad nisam bio spreman, tad nisam bio spreman da igram košarku i nisam onda ni jurio pošto poto da odem, mi bilo je ponuda nekih, ali nisam pošto poto odlučivao i ovaj da nisam u glavi bio spreman, tako da ovaj i onda sam tada eto imao možda malo neku, ali nisam, tad sam trenirao od augusta, spremao sam se, da kažem, nisam igrao košarku, ali sam se spremao ovako teretana i te neke gluposti, ono, sam košarku igrao, nisam bio u nekom timskom radu. Izvijek. Ali ovo sad je drugačije, to sad počinje da bude čudno. Za sam kraj, kako je prošao današnji trening?
O, dobro. Ustiko sam rekao, da, namjerno sam, u stvari, teo sam Branku da olakšam i ovim kako što su počeli, što ih malo zezam sad, kao što ja ne treniram, pa njih zezam i onda sam ih okačio, evo, ušao sam ja u teretanu da mu bude lakše, kako zove, tako da, ovaj, da, morao sam, već je telo, kažem ti, već sam se ono, sam pohvalio da sam dobar, već ono, diskus herniju imam, već ono, dosta dugo vučem i ovaj, tako da, zglob već vrišti, ono, tako da, znači, već, mora se radi. Ja imam kako zove nemačku medicinu. Ja idem kod ovog moga doktora tamo i on me pomaže injekcijama. Tako da ja sam već ušao u fazu da pomažu injekcije i samo i treninzi, tako da to je to. Moraću da idem sad sam možda ću da iskoristim sad sa zvezdom da odem. Da odgledam kup i da odem kod doktora. Da, pa to, da spojim lepo i korisno. Pazi, znaš dok je došlo? Da te pitaju da li se sećaš ljudi iz osnovne škole i ovde poslije imena. Znači, pa da, to sećam već, mislim, sad gledao, mislim da je kraj. Kod mame i tata sam sad gledao, bio je onaj album. Da, album. I, ovaj, da, i onda sam kako zove gledao, ja mislim da sam čak i slikao kako zove... Dragana Filipović, da li ti usjećam? Nastavnica geografije. Dragana Filipović, da. Nastavnica geografije. Da. Ja moram za kraj, ako je kraj. Ja jeste, poprilodimo kraj, mislim da kažem da nije preko veze Dula dobio ovaj treći free bet, nego je Vuk Grbić odgovorio, tako da navikli ste da Vuk Grbić dobija, Vuče, znaš kakva je procedura. Sve kažeš, Kuzi? Da pročitam, fantasy. E, bravo, hoćemo da stavimo fantasy, imamo samo još kratko, Stefane, pa ćemo onda, dok ne dođe ova plakata. Tu sam, hoćeš da čitaš odmah ili da se pojavi? No, čitam odmah, pa ajde, se pojavi. E, fantasy, hvala Marku što je poslao. Da, Gologuzani su prvi i dalje, 423 boda, Vukovi sa 406, Borac Nektar 403, Čet Niks, vidiš kako čudo nazivim, Čet Knicks, 400, Romantičari, samo jedan bod manje, 399, Srbija 33, 394, Stanić, Srb 393, Doktori su osmi sa 392, a na 20. mestu Luka i Kuzma, odnosno Marko Jeremić. Takva je situacija ukupno, a u drugom kolu su najbolji bili Grobari, pojavio Stanić, Srb sa 205, tu je sve razlika 8 bodova između ovih 9 ekipa, dakle Grobari, Stanić, Crb, KKC Zvezda, Traktorka, Vukovi, Gologuzani, Luka i Kuzma, Peja, je razlika samo 8 bodova u ovom kolu. U svakom slučaju, Gologuzani sa 423 boda su na prvom mestu. Za njih, da vijem. Dobro, Stefane, ja hoću stvarno da ti se zahvalim zato što iz ovog sada ugla ne bih mogao da poželim bolju priču i bolje gosta za jedan naš novi početak. Mi smo radili 200 podcasta na jednom drugom mestu i sad smo došli ovde. Čestam, da. Nova, hvala i hvala ti zato što si potpuno očekivano bio skroz svoj, podelio sa nama neke jako lepe stvari, neke ovako da kažem i malo teže stvari i dosta smo se smejali i dosta smo uživali, ali ono što je najbitnije, uživala je publika. Ti ne možeš da veriš koliko je bilo pozdrava, komentara, sve. Ovde nam je zaista ono, cool publika i košarkaška publika. I baš znaju. I znaš, toliko i dobrih pitanja. Ja mislim da sam jedan put bila neka euroligaška utakmica. Ne znam šta, i mislim da sam gledao posle podcasta, ste počeli već da posle toga i dolazite. I gledao sam ja, mogu ti reći da je bilo cool, stvarno. Ima normalni komentara. Da, ima. Ja, jedna stvar zove, naprimjer, komentari na YouTube-u su možda najjači komentari. Ali u Belju, znači, ja sam imao, na primjer, sad, pogotovo u vreme korone tamo i u Rusiji to, posle utakmice sad, uglavnom, kad korona je bila, pa nisam mogao da izađem na večer, uglavnom sam se trudio da idem, to je bio moj opuštajući taj deo da izbacujem taj pritisak napolje. Jako volim da odem na večere, kako zove, i uglavnom je to bio taj ritual, onako da odemo boca vina, to. I u Moskvi, onda sam imao, to se posle prenali u Bolonju, imao sam zapalim cigaru, kohibu neku ili uzo neki tompus, i tad sam morao da pijem. Dolazići ti češće. Da, tad sam morao da pijem kući vino i pustim, na primjer, muziku na YouTube-u. I onda žena ode da spava, klinci sad moraju u školu i sve to, i sad ja dok se obori i puls i adrenalin i sve to, ja pustim i komentari na YouTube-u.
E, to, na primjer, na pesme, na bilo šta, ne, ne, na, na, ne, na koliko duhovitih, koliko ljudi, duhovitih ne, ljudi pa kako i kakih komentara. Sve, ja, meni je ono kao da sam popio neki lek. Znači, to mi dođe tako kako zove da ne mogu ti opisati koliko sam se sam sa sobom sam se smeo i neki put i dočekam Zoru tako kako zove, tako što gledam i to i slušam muziku i smijem se, tako da i još za kraj samo bih teo da jedan super anegdota, moram da ih pozdravim, običao sam im, nije bio da ne držim obećanje, kad sam dolazio u Zvezdu, ova Instagram stranica Negujmo Srpski, ti momci, znam ih ja dosta pre toga, ih znam kako zove neke akcije, to što su radili i sad to je bilo sad oni su imali to Come to Restart Bro i sve to i uvek kad god sam se povezivao sa Zvezdom, to je bilo, oni su mi se javljali, dolazi šta ovo ono, ja rekao kad morat ću da kažem napad da nikad veći pritisak od vas i od Šuraka nisam imao da dođem u Crvenu zvezdu, ja rekao možda ste vi kako zove ono, ja rekao morat ću da vam to spomenem, evo prilike, da, ekskluzivno pozdrav za njih i evo, održao sam obezbeđenje, obećanje sam održao i to je to. Oni su ultra duhoviti, tako da stvarno ima mnogo dobrih fora kod njih. Mi smo ti spremili, nemamo majicu jer nemamo veličinu, ali smo ti spremili jednu šolju da, super, i jedan privezak, a majicu 2XL cenim ćeš 3, dobiti. 3, do tada ću dobiti. Nemoj 3. Mi 2XL ti dajemo, da ostaneš fit. 3, da. To terate me, budem fit. Evo, počeo sam treneram. Odlično, tamo. Tako da, to je to. Pefi, mnogo ti hvala. Već sam ti se zahvalio na divnim porukama koje si poslao. Svi oni koji prate i koji razumeju, znaju o čemu pričam, a oni koji ne razumeju, neće nikada, ali mislim da ih ima mnogo manje nego što ima ljudi koji ovo prate. U kom broju? 2200 ljudi. Ostavljamo u live. Ostavljamo 2200 ljudi u live. I zaista ovo je bilo fantastično, drago nam je što ste bili u ovom broju sa nama. Naravno, sve ono što radimo inače tokom specijala je malo prešlo u drugi plan, ali ćemo sutra naravno nadoknaditi i pričat ćemo naravno o utakmicama koje su odigrane, pričat ćemo naravno pre svega o Srbiji i onda ćemo najaviti i ove grupe koje idu. Tako da, to je ideja, dakle da svaki drugi dan imamo gosta, već znamo gosta za četvrtak, potvrđeni gosti za subotu, ali ovo sa Pefijem je zaista jedno otvaranje sjajne serije, tako da hvala ti još jednom, bilo je zaista uživanje. Ljudi, vidimo se sutra u 9.